Ajde. Do živelitaš. Opa. O, što je lepo. Lepo iz nove konzerve ovako. Što su promenili pakovanje, čovječe? Mislim, ovo pakovanje je lepše, ali... Pa, ja mislim da se sada puni negde kod nas. Ovo pakovanje, ali nisam siguran. Ne mogu. Mnogo mi sitna slava. Puni se. A, brate, toliko ne vidiš majka mu stara. Ne mogu da proveravam. Ne sam siguran. Što piše na mađarskom ovde, čekaj, što će našo mađarski Crni Marko? Proizvodi puni Carlsberg Srbija. Tako je, znači, puni se kod nas. Serbija. Serbija. Ej, ima neki, imate guma Arabika, brate. Neku arapsku gumu ima tu unutra. Stvarno? Da. U top. Vidim ja, sviđa mi se. Mislim da je to dobro. Vidim ja, sviđa mi se. Kako god daje, ovo pivo su nam donirali. Nemanja Kucalović i... E, čekaj. Ajde. Sad možeš. Da nazdraviš. Da, da. To sam nazdravim vodom. Prvo reci imena ljudi, pa ne. Nemanja Kucalović i Denis Blatnjicki. Aj, hvala, živjeli momci. Hvala, ajmo, živjeli. Ba, ja, ima tu još piva što je donirano, ali polako. Da. Samo tek smo krenuli, da. No? Mm? Tek prvo. Donirali ste nove limenke. Nama, bitnim ljudima, ovim tamo nebitnim ljudima, neka ostane isto pivo. Pa znaš kako, ovaj... On je mora nešto, sam svoje da kupi. Kad je nešto dobro, oni ne menjaju. Ja inače nisam znao da se to pivo uvozi. Jeste drugačije ovo. Jeste drugačije ovo. Jeste, definitivno. Eto vam ga drugačije sad. Sad koliko ću da ga pijem, da. Sad koliko ćemo ga pijemo. Ona mala od 0.33 su i dalje ovaj, ono staro pakovanje, tako da... A, da istrošimo to, a? To. Mada do juče su bile oni stari. Ne jeste. Znam o čemu se radi. Jeste. Drugačije je pivo, mnogo slabije. Ili ova rakija što smo pili pre mnogo utiče jaka, na ovo, ali... Da, da. Verovatno ima i toga. Da. Mislim, vama ja rakiju nisam pio. Da se ogratimo. Operi se odmah, da. Na početku, da, odmah reci, ja nisam, da. Jer nisam alkoholičar. Kako si ti, brate, napiješ se kad Ferrari ništa ne uradi, kad pobede ništa, brate. Neće, danas neće završi pivo. Neće završi pivo. Pa juče sam se napio, brate. Juče je bila trka, juče sam se napio. A, juče, zato ti ne piješ, da. Juče sam se zavozao i danas... Presisam. Danas je druga priča. E, sad da krenu. E, kako Lole voli od početka. Ne, ja sam totalno htio nešto potpuno drugo. Ovaj, pošto mi to ono, ne možda ne upade u oko. Ovaj, a između ostalog pa sam nešto video saznao. Znate da je onaj Kik? Dobro. Što se reklamila, zapravo izgleda od nekog našeg čoveka. O? A nisam siguran za steak. Da li tu ima nekog udela? Kik od našeg, ja znam da je jedan od vlasnika Amerikanaca, ne znam ako ih ima više. Ja ukucuju i izađe ono sa strane tamo. Čime se oni bave? Čekaj, steak je kladionica. Steak je valjda nešto klađenje, a Kik je valjda neka streaming platforma, da li ono za igrice, ono, ili šta god. Kik isto što i Twitch, a video sam lika koji streamuje, by the way, lik je bivši developer World of Warcrafta, njega su zvali sa Kika, pa nije hteo da ode na Kik zato što im je našao neke mane, bla bla bla, jer dozvoljavaju ljudima da streamuju filmove. Ovo ono i pomenuo je lika po imenu i prezimenu vlasnika, bio neki Amer. Ima ovaj neki kao CEO, je ovaj neki naš. Ovaj, Srbenda baš. Pa ne znam da li je Bakana. Baš, ali nije ni bitno. E, sad, apropo tog Kik Zaubera, su oni retardirani? Jesu retardirani, definitivno. Brate, ja se ne sjećam da sam ikad u životu čuo. Da. Da se kotrljaju ovi zavrtnjivi od točkova po stazi, po pit lane-u tamo. Znači, je li ono moguće? Još. Jebote, znači, u svakoj trci su imali barem sa jednim vozačem, a da ovaj put su sa oba imali. Oni su i rekli da im je to sad trenutno boljka. Najveća mana za Uber. Oni rade na upgrade toga sada trenutno i treba će im par trka da upgradeuju taj problem. Ne znate za to. Ali, brate, znam, čuo sam, ali mi je neverovatno. Pa i su dalje sad implementirali neko quick solution koji ih je koštao tog, ipak im ništa nije pomogao, napravio je to sranje. Čeka, a što? A, ono, od prošle godine su morali da promene, šta promenili su? Otkud znam. Znači, stvarno ne znam, nisam toliko duboko ušao, zato što sam tu vest čuo danas, tipa. Ne, juče uveče, sinoć, juče uveče. Ko još koristi juče uveče? Sinoć. Sinoć sam, brate, nešto prožito. Rekao, je moguće da ovo, da se oni stvarno, oni rade sad na razvoju. Ja, znači, ono je retardacija. Postaje, znači, brate, koliko su, znači, gde su ono desetinke bitne sport, oni
ja mislim da su do sad izgubili 3 minuta u boksu. Da, da, da. Pa što je najgore kad sračunaš, jeste tako. A znaš što je poenta? I više od 3 minuta ako sračunaš. A jesi čuo šta im je bio quick fix? Ne. Da nateraju ove u pit boksu da urade pit od 5 sekundi. Da, lagano, samo lagano. Da, samo lagano da urade polako, da ga odšrafe. Mm. Mogli su realno, brate, ovim imbusom. Da, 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 da. Lepo, brate, da ga rade i to je to, da ga skinu. Sami na nogu sigur. Ga, onako, na početku, da, da ga započne. Znaš, da skaču na ono. Brate. Zato što zapeče. Katastrof. Pazi, ja pljujemo često Haas da je neozbiljan tim. Ovo? Haas, druže, Haas. O, sad Haas, brate, počinje, ja ću da ih ubacim u fantasy. Mislim, možeš još nekoliko trka. Da, obično brate. Haas je dobar na prvih 5. Da, tako ono što da. God mi ih pljuvali ko blesavi. Čim doimale, kad donose već ovi upgrade-ove svi, pomalo kad krenu, to, oni pa ostanu dobro, tu i to. Pa dobro, da, ali... Nego, ali ovo stvarno, kad ih porediš ovim... pričali da je baš ono najgore. Da, u petlju nije. A Audi je sad kupio većinu, sve od Zaubera. Sad je Zauber Audijev. E, sad je ovo bruka za Audi, ako mene pitaš. Da, ti to meni nešto na račun. Da. Kad voziš Audi, da, sam ja ne, se prepoznao, ja, ne ja ništa kažem. Nisam rekao. Ja ne znam šta ti kažem, ali meni ovo delo je stvarno... Ono... To je smijurija. Mislim, ja ne znam šta ti kažem. Pričamo što on kaže u milisekundama su bitne, da, brate. Vrat. Da li je 3 sekunde? 3 sekunde je okej. Okay. 3,5 možeš da tolerišiš. Nek bude i 4, ali ne može 40, bro. I to konstantno. I ne može da ti izleti, razumeš, šraf tamo nazad, da šta trčiš po njega, brate. Pa da trčiš po njega, zamislio su tada, dolaze ili drugi da. U boks. Da, pa zato ti kažem, zato su i popili kaznu. Jesu popili kaznu? Novčanu, ja? Novčanu. Ne znam da li je 5000, mislim da je 5000 evra kazna. Jebote. Tako nešto, da. Popili su kaznu novčanu zbog toga. Jer ono, treba tamo da pišemo toj fee da te kazne mogu nama da uplate. A brate, ja ne znam, ko više... Ne, ne, nemam šta. A ko dopušta tim, brate... Šta, ozbiljna ekipa, bre? Ozbiljna ekipa, ideš u... Bitno su ofarbali ono drečavo zeleno, a, brate, naravno, da svi vide. Naravno. Verovatno im je i šav drečavo zeleno. Da pa znam treba da ga ne zgaze. Treba, brate, da ga ofarbaju drečavo da se vidi gde realno. Je, brate. Zato ti kažem, ko zna koje delove oni još ostavljaju. Onaj lik, onaj batica, brate, žo, na kvalifikacijama kao preleti preko ono krba, odvali mu se... Da, prednje krilo. Odvali mu se prednje krilo. Znači, što si ga spustio toliko? Nemam pojma, ne znam šta ti kažem, brate. Dobro, eto, da. Što se tiče za opravo. Kad sam kod prednjeg krila, izgleda da je Red Bull sjebao nešto, stavio je mnogo downforce-a na prednje krilo i onda su gubili zadnji deo. Zato što generalno imaju problem sa stazama kao što je Australija koja troši prednje gume i onda su oni to hteli da kompenzuju setupom, znači da promene i kočnice i ovaj... prednje krilo i na kraju ih je to koštalo. I opet su imali najgoru potrošnju od svih. Znači, da, bili su da. Najgori po potrošnji guma od svih. Da. Mislim, Perez je bio. Perez. A, je, a čekaj, a šta je bilo na kraju sa Maxom? Je se to rečeno? Pa jeste. Pa, ljudska neka greška, šta? Ne, mehanička je greška. Samo blokirala kočnica. Blokirala kočnica, je sad, da li oni imaju u pozadini nešto kao što je bio onaj Magic od Mercedesa, da u pripremnom krugu drži kočnice malo, zategnute, da bi da se grejale. Da bi se zagrelo, pa zalepilo. Brže, pa je možda zalepilo od toga, ili je zalepilo od prostog držanja kočnice dok je on stajao, to je pitanje, nisu otkrili, koliko sam vidio. Nisu otkrili još. Ali... ali kažu da tu utiče ovo, zato što su menjali raspored gde se... kočnice kako se raspoređuju, bla bla, u setupu kompletnom, ono, brake bias. Nešto su menjali u svakom slučaju da. I testirali su nešto na tako maksimum je. Bolidu, ja mislim. Tako. I ja mislim da je on mislim, popizdeo zbog toga. Da, a ja iskreno i mislim da su oni zato i bio toliko dominantan u kvalifikacijama, oni su totalno nešto setup promenili, ali mislim da je to uticalo na trku. Čak sam čuo i tu neku teoriju, sad koliko je to tačno, nemam pojma, da je on u stvari, zato što su oni, on imao velike probleme na praktisima i bio je u fazonu. I stvarno ljudi su se čak iznenadili kad su videli da je on toliko prvi na kvalifikacijama bio. I čuo sam da je to zbog toga. Igrali su se sa tim nekim setupovima da bi on imao dobar brzi krug, pa kao lako će da odrade trku. Međutim, na kraju to ih je koštalo, taj setup. Zato što su stvarno imali problema sa prednjim gumama. Malo su rizikovali, malo izgubili. To je sad samo teorija koju sam čuo, nemam pojma koliko je to istinito stvarno, zato što, znaš, ono, otkud znam. Ne znamo te setupove, mi možda znamo ono, za krilo, svi su, to se vidi, razumeš, pa svi vide da su oni stvarno natrpali prednje krilo, ali ovo ostalo nemaš pojma. Dobro, za prednje krilo da su natrpali, sad ti možeš da menjaš ugao... Ovaj bre, downforce. Možeš da menjaš ugao, ja mislim, na prednjem krilu onih zakrilaca. Pa
krilaca. Imaš ti i drugačije prednje krilo, neke možeš druge delove koje možeš da staviš. Pa ne, imaš i pitanje drugačije što se tiče težine prednje krilo. Pa da. Da. Tako da su se oni tu nešto igrali. Pa da, ko zna šta su radili oni s tim, znaš. Te setupove i dalje im ne razumem 100%. Kapiram neke stvari koje pričaju čak i oni iz igrice, mi kad smo igrali, ali brate, ekstremno je kompleksno, stvarno, ono, neću da se napravim da razumem. Dobro, ja koliko kapiram, imaš nekoliko položaja, pre svega, ako imaš jedno krilo, prednje ili zadnje, imaš neke položaje krila, ugao njihov, da, kako napadaju vetar, koji ti ili povećava ili smanjuje downforce. Downforce, tako je. I tu možeš da biraš. Plus, oni donose, za zadnje krila sam siguran, da donose na osnovu trke, jer neki put tako nije je dovoljno da, da ti samo umanjiš ugao krila, nego mora bude manje jednostavno da krilo. Ili već. Moraš fizički da ga smanjiš da ili da ga povećaš. Da, da. Ali za prednje krilo mislim da je samo se menja ugao i da su mislim oni zajebali da ugao. Meni se čini da, mislim, dobro, sad ne znam šta su oni tačno ovde sad radili, ali mi se čini da sam negde gledao neki klip davno da imaš ono različite težine same krila. Mislim da težine nemaju veze s vezom. Jer taj balans o kome oni pričaju između prednjeg i zadnjeg gripa je da li ti imaš više gripa napred, da li saviš downforce jače napred ili pozadi. I tu se igraš sa tim downforce. Ali ako dodaš malo i pa da, kile, to ne utiče samo krilo, nije to samo krilo pa krilo. Ne verujem da je težina ima uticaje, nego samo koliko downforce-a proizvodi. Kažete, ja sam vidio neki klip, možda sam ja i sanjao, ali mislim da nisam. Ne sanjam ja Hamilton. Zato i kažem, da. I Coulter, da, ne. Da. Ovo je bio... Ja pripočujem. Da. Za težinu krila da je bitno. Ja sam čuo nešto, sad ne znam da li je to težina, sama težina krila ili je to težina koju downforce vrši na krilo, to sad već ne znam. Kažem ti, napredna to fizika koja mi je, da, koja mi je dosta kompleksna. Znači, drugim rečima, kako napraviš ugao krila da veću težinu imaš na krilu samo. I ne znam... To ima smisla. Da, i sad oni su svašta tu nešto, koliko sam skapirao, radili, ali, znaš, slušaš pametni ljudi od sebe koji ti kažu da su, da se vidi po njihovom krilu, tom setupu celog, da su oni stvarno fokusirali se na taj prednji deo krila, ali za ovo ostalo nemamo pojma. Ali je bilo nevjerovatno. Track bias i te gluposti. Da, ali bilo nevjerovatno. Ja nisam ostao za live. Ali kad sam se ja probudio, prva stvar što je bilo, pa isto koji pali se ja FNTV. Ja sam sticam okolnosti bio budan. Da, ti si morao budeš budan, pa si gledao. Jesi gledao uživo, jesi? Po 18 krugu. 18? Pa je pasno, najzanimljivije odgleda. Malo te ne odgleda. Pa da, odgledao si najzanimljivije. Šta je posle bilo nešto? Ali baš je bilo ono u fazonu, jebate, da li je moguće da baš njemu crkne sada? I mene najviše me živcira od svega to što nemamo pojma da li bi ga Sainz dobio u svakom slučaju. Da. E, da. To me najviše onako kopka maljku. I da li je uopšte uticalo to odmah od početka na Maxa da ga Sainz onako obiđe? Kaže, da, od početka sigurno. Od početka sigurno, da. On je od početka imao to. Baš ga je obišao, bukvalno kao da ovo ne postoji. Da. Ja prvo, šta se dešava? Ja pričam Bojani, ono Bojana koja ne prati, radi da nešto tamo. Šta se dešava? Šta se dešava, brate? Ovo se... davno nismo videli. Šta se... Da, i ja sam se porado, rekao, jebote, sad će bude. I onda ispade ono kao Ferrarijeva dominacija. To sam video da ovaj nije napravio već sekundi nešto da, razlike. Da. I onda sam bio u fazonu, okej. Okay, i onda gledam, ovaj ga pretiče, brate. Da. Bio sam u fazonu. Probalo da li moguće? Sve vreme stoji tu blizu njega i sve. Jako je ovaj startovo bolje od njega i on je ušao malo u neku situaciju na startu, bla, bla, bla. Ti na kraju ga obilazi. E, ali opet moram da pohvalim sve na gridu što u onoj prvoj krivini i drugoj i trećoj nisu napravili haos. Niko nije napravio. Da, niko, ne znam zadnji put kad sam vidio tu u Australiji. Mislim da je onako dobro, čisto bilo. Rekli su ovaj, nije Sargent vozio. Da. Bravo, ima i toga. Da. Ali mi je često čudno kada prođu prvi krug bez ikakvog čukanja, iskreno. Ajde prvi krug, nego prva krivina obično bude ta. Pa da. Znači to u ovakvim stazama gde je prva krivina malo brža. Ovo Barcelona, kako sam rekao. Znaš na šta mislim u svakom slučaju. Znači sve te malo brže krivine koje nisu ono baš heavy breaking point da mora polako da se ulazi, pa i ajde tu i umeju da se iskontroliš ovde, gde mora malo brže da se uđe, pa kad se načičkaju, pa ovaj, ono, nemam pojma, ali. Ali da, baš mi izražavao, brate, što nije ostao do kraja. Zašto Perez na kraju krajeva ispostavi se da su ovi, brate, iz Ferrari imali tempo. Sve. Iz Ferrari iz McLarena imali tempo. Kako se nisu uplašili, Pjastri se nije plašio da, Perez. Da, zato ti kažem, kao, on nije mogao prismrdi Pjastrio, jebote. Da, što se tiče, mislim, Pereza su ono prvo zajebali zbog kazne što je dobio. Da.
On je bio treći, ali tako beše na kvalifikacijama. Tako je. Jeste. I onda je dobio kaznu i onda je bio šesti. Da. Zajeba ga je tim. Da. Valjda. Verovatno oni su javili na vreme. Toliko sam čuo, da, da je do tim zajebo. Nije... To je u 90% slučajeva tim. Nisu baš oni toki gunari. Sem ako nisu Alonso. Ne dira. Ne dira čovjek. Doćemo i do njega. Ne, brini se. Ajde do njega. Čekaj, ajde, ćemo prvo, mislim, dobro. Prvo ćemo, ja bi prvo da krenemo, zato što hoćeš da krenemo od kvalifikacija, krenemo od Albona, da krenemo od praktisa. Nisam gledao praktisa, ali sam, ono, posle toga sam vidio da se ovaj skucao. Ali koliko se to on uništio, druže, da nisu mogli da... Napravio je rupu u šasi, nije da nisu mogli ništa poprave, nego napravio rupu i to je problem. Treba ti rezervne? Da, treba, vupa u zidu. A rezervne? Nema. A rezervne nema. Slepci. Kakav ti idiot treba budeš, jebote, da nemaš jednu rezervu. Nemoj da mi vređaš, James. Slušaj ovako. On je, čak i posle ove odluke za sačeta. Slušaj ovako. On je, on je manje čoveka, više optimizovan proces rada tima. Znači, on nema duše. ChatGPT, vrati. To morate da shvatite. Što pre shvatite da James nema dušu, nego on je čovjek sam pričao, jeste slušali Netflix i... bio na intervju u onom High Performance podcastu s njim. Nisam. Znači, on je čovek se odrekao svega zarad tima i zarad svog. On je bukvalno lik, maltene se kastrirao samo da što više napreduje Williams. Znači, on je to planski uradio. Šta planski? Ne donosimo na početku. Znači, ne pravimo šasiju. Jedva smo napravili dve šasije. No. Ne spremamo rezervnu šasiju za... prve 3-4 trke. Kad čekaj, oni u Japan... nju nisu ni imali, ne postoji imali, fizički postoji. Nigde u svetu. Ne. Znači... Nije bilo u planu da se donese. E sad, ono što on neće da kaže, a ja ću vama da kažem, je da je od početka bio plan da ako usfali jedan bolid, da Logan ne vozi. Pa dobro, mislim, to je realna odluka. A dobro, to je on rekao. I ajde sad da mi vi recite to što ti si prvo krenuo, šta misliš o tome? Šta smo izgubili mi i William što Logan nije vozi? Pazi, mi smo izgubili, brate, jedan sport koji... Kucanje u prvoj krivini. Ovako, mi kao, ja ću kažem kao ja, znači briga me za druge ljude, ja ne volim, da zvučim ko Kalimero, ja ne volim takvu vrstu nepravde i takva sranja. Nepravda. Meni se od toga sere, kad čujem tako to, ovo je, bole me kurac, ako je bolji, što je sjebo tako bolit, jebem te usta, to sedi moja... sad sa strane i gledaj. To je moja isto prva to je poenta moje bila. Priče. Znaš, stavit ćemo ipak bolji, pa kako si bolji vozač, druže, ako si se sjebo, sediš i gledaš, nema šta ovaj drugi da trpi. Prvo, pričali smo ja i ti, i jedni i drugi su tu debili. Prvo, ostavio si tog dečka, ti vozi, toliko ti je bitan da će kao, ko to jebe, druže, ovaj sjebo boli, daj mu boli, jer mu trebaju gaće, jer su mu se napunile vodom od kiše, skidaj gaće, daj mu gaće, razumeš? On će vozi u tvojim gaćama i u tvom bolidu. Ima da radi šta ti se kaže. Ti pristaneš tako da voziš, mislim, ajde, okej, okay, neću krivim ništa. Sergeant ona izjava, za to ću da ga krivim. Kakve su bre ono izjave, bre, druže? Šta je rekao? Ma, šta je rekao? Pa, rekao je da mu je to najteži trenutak u karijeri. Što si onda pristao na to, brate? Reci, neću, brate. Mislim... Ja ne znam. Reci, neću, druže. Neću da vozim i čao, brate. Mislim, neću da mu dam. Nije da ne razumem zašto. Sergeant plaća Williams 30.000, no, 30 miliona godišnje da vozi. Ne plaća on, nego njegovi... Njegovi, Čale, da. Ujak, šta god. Da. Ujak mu je neki, brate, tamo. Da. Dobro, znači sad neće da mu plati 30 pa miliona, nego će platiti 28,5. On je zato tu. Zašto nije jednu trku vozio? A ne, meni je fascinantno da su oni čekali do kraja prošle sezone i na kraju i dalje čekali i u zadnjoj sekundi ga potpisali. Pa mene... fali im pare, jebi ga. Ne, nego se meni tu sere od Jamesa koji je izašao i izjavio kao, eto, što ja ne verujem u njega, pa ja sam ga produžio prošle sezone. Pa ne veruješ u njega, očigledno ne veruješ u njega. To je čuti, izvuci se iz priče, izvuci se iz tog intervjua. A jebi ne, ga, ne mora seri nešto tako. Da kaže. Pa zato ti kaže, mora nešto da kaže. Takav nam je dogovor u timu. Ti šta ima dalje da priča? Ne, ja verujem u njega. I sad on priča kako je teško sad će biti mnogo teško njega psihički da vratimo na pravi put. Pa naravno će bude teško. Što si mu onda to uradio? Jebala te jedna trka, brate. I kapiraš? I šta je na kraju bilo? Ništa. Nula poena. Za malo. Pa šta, čekaj za malo, za taj jedan bod si to uradio. Razumeš? I je to zato što je ispao Alonso, pa je, ne, nije ispao Alonso, ovaj Russell, pa je bilo za malo. Inače bi bio 12. Tako je, inače bi bio 12.
Kapir, ništa znači, nisu totalna, dobili. Brate, apsolutno ništa nisi dobio. Mislim, kapiram, nije on mogao da zna da ništa neće dobiti ovo, ono, ali opet, brate, nije kao da će on da ti donese, ne znaš šta, toliko bitno, brate, da toliko ponižavaš drugog vozača. Kume? Ja kapiram, taj je rootless sistem, ali... Slušaj, taj sergeant treba bude zadovoljan što je uopšte u planu da vozi bilo koju trku. To je druga stvar, što... Ako ćemo realno. Ja, je zaluto... To tek da ne pričamo. Ja sam to pričao sa vam i prošle... Ja i danas imam spisak ljudi koji ne treba tu da voze. On mi je na prvom mestu, top topova. Tu se, ali taj tim koji ga je ostavio tu, ne može tako se ponaša oni prema njemu. Oni su ga ostavili iz drugih razloga koje neće da vam kažu. Sve ja znam. Javno. Pa naravno, pa naravno. Ali je sad ali bila... Ali ovo bez veze da gledaš. Jeste, jeste malo bez veze, ali opet razumem. Ja pa, razumem. Ja razumem zašto... U takvoj situaciji... Vidi, pojenta svega, to je biznis svet, a ja nikad neću razumjeti ne, taj biznis ja svet. Razumem, ja ne razumem, ono što ne razumem jeste da ti nisi uspeo da napraviš jednu rezervnu šasiju. Lola, oni su jedva stigli na jedva su stigli, da... Sa dve šasije. Sa dve šasije na testiranje. I bilo je da li da optimizujemo sada pravljenje druge šasije, da imamo za prvu, drugu trku, treću, ili nešto drugo. Oni su se odlučili za nešto drugo. Iako usfali... A šta to drugo? Ko zna šta je, razvitak nekog drugog dela ili totalno drugi upgrade-ovi. Pa znam, i šta, kao nadaš se cele sezone da nećeš sjebati? Nije cele, prve tri trke oni su planirali za Japan. Da. Ja mislim da su planirali za Japan. Ja mislim ili Kina, Japan ili Kina. Da. U svakom slučaju, brate... I kao ne sme ovo više se desi i to je to, kao zajebali smo se, ali đavola, to je bio plan od početka, ja ti garantujem, nego oni sada to što kaže i on, neće da kažu istinu, da. Razumeš? A neće čak ni da se izvuku, nego pričaju nešto suprotno, kao ljako. Brate, tako gubiš poverenje ljudi, čekaj, brate, samo, koji te gledaju, izvini, kapiraš? Izvini još jedna stvar, tu novu šasiju što prave, će biti ista kao, mislim, za Japan što će doneti. Za Japan? Da. Ne znam, ne znam. Znači, ja kapiram ako će oni totalno nešto da promene. Ne, za pa Japan ono, donese neću... samo rezervno, ja mislim. Pa mislim, onda je debilizam. Onda je totalni debilizam. Ali su nešto drugo paralelno pravili, radili, spremali pa čekaj, dalje. Pa nemaju znači. Valjda oni jebote jednog majstora tamo što pravi. Pa ne znam šta imaju Lule, ali je kriza. Ne, ko zna šta se pravilo u fabrici, ali, a nije ovo. Ko zna šta je pričao? Čekaj, mislim, ono valjda... Znaš šta je priča? Možda oni nisu finiširali svoj dizajn bolida, pa nisu stigli da naprave tri šasije, razumeš? Ko zna? Znači, stvarno... Ne, ako će biti ista šasija kao što je već postojeća, trke, da. Onda je potpuno glupost. A otkud ti znaš da je glupost ako je teško napraviti generalno i treba mnogo vremena se napravi jedna šasija? Otkud ti znaš koliko treba vremena se napravi da. Cela šasija? Sa onim roll barom za prevrtanje gore, sa... Ne, cirke, brate, sad ti po vremenu ja zavarim sve. Da, ali ne znam da li im treba baš četiri trke. Ne znam. E, ali znaš što je poenta tu? Zato ti opet... kažem, znači ono da... Nešto su... Rezervni deo da jebote ovaj. Nemaš. Ali otko znaš da će da bude ista šasija? Možda ona pa već ima sprema na gre. Zato pitam, ako će biti potpuno drugačija šasija, pa onda kao i nećemo bacamo pare, pravimo nešto što ćemo da izbacimo posle Japana, onda razumem, ali ako će isto da bude i za Japan i za sledeće sve trke, onda je potpuni debilizam. Ali to je ono što mi smatramo inicijalno da oni nemaju rezervnu šasiju, imaju, vozi je sergeant, sve vreme je vozi u krug. Razumeš, to je rezervna šasija, brate, njih čovjek ne zanima ali, definitivno. Rabljena, nije nova. To je meni... njemu zadatak da vozi rezervni bolid Albona, očigledno, mislim, šta je. Brate, tako gubiš jebote, ja ne znam, gubiš ljude koji će da navijaju za pa, tebe. Pa ja ne gubim zato što je psihopata čovjek, očigledno. Da, James je psihopata, brate. Ne znam, brate. Ja ti garantim to. Kako god sam ga obožavao, mislim, ja ga obožavam i dalje, da se razumem, ajde, jedna ja glupost, ali opet... Ja tu krajnost sada počinjem da cenim na nekom novom nivou, brate. Ovo prelazi u ozbiljnu bolest, razumem. Pa da, pa on jeste čovjek bolestan. Pa on je rekao u fazonu, neću porodicu, neću ništa, jer ne možeš sa porodicom da funkcionišeš na najvišem nivou. Kako? Ono je sve žrtvovao za to što. Da. Zato sam ja rekao top 3 Williams 2026. Emoj ti, misliš da je samo dovoljno budeš bolesnik, takav zaluđenik? Polako, odatle se počinje. Iz ludnice se počinje, iz ludnice. Ko ima takvog bolesnika još? Horner, porodica, problemi na poslu. Pa da. Toto, porodica. Da. Problemi. Pa nema problema. Koje probleme? Toto ima jedini problem. Tužimo se žena Safija, tamo vamo. Jebe se njemu tačno. Druže, a šta on ima da razmišlja? Nema James da razmišlja o svojoj supruzi koja se sudi Safija. Nema razmišlja o tome, nema suprugu čovjek.
nema decu, nema ništa. Dobro, ali evo, Horner ima sve te probleme, ovo ono, pa njegov tim dominira. Pa to je trenutno tako. Evo viš dokle ga je to dovelo. Pričaš o budućnosti. Da. Pričaš o budućnosti. Ne znam. U svakom slučaju, situacija je totalno retardirana. Bude što, ko je sjebo boli, taj ne vozi. Nemamo za tebi zini. Što se tiče toga, to mi se jebe. Ja ti kažem, meni je ovo samo, da kažemo, veći problem što si debil, što nemaš rezervnu šasiju, ako ćeš istu šasiju da koristiš i u narednim trkama. Ko znam da ćeš. Ako nećeš, onda mogu da te opravdam što je nisi pravio. Ako hoćeš, onda je ovo totalni debilizam. A brate, bio je mada ja sam na početku mislio ono kao da nije stiglo lupom da dođe iz Engleske. Ne. Nisam imao pojma da nemaju uopšte. Oni su nešto pominjali fabriku u Engleskoj. Nije stiglo da se napravi da stigne. Da. To jeste istina u stvari. Dobro, nije stiglo se napravi. A nije stiglo do sad. Pa, evo si posle prve trke da kreneš da praviš, brad. Pa ko zna kad su krenuli da je pravi, možda ne mogu da je napravi. Nema. Fali im jedan šap. koji nema se naće, brad. Ili su te, brate, što prave, stavili kik, nešto drugo da rade, otko znam, brad. Kik baca šrafove, ovi nemaju šrafove. Ja. Neće da prođu kao kik, pa zato to je poenta. Zbog nečega su batalili to. Ne. Zbog čega, evo, sad im se baš desilo. Znaš ono kada te bukvalno potera maler, ono što si kao probao da se provučeš bez toga, baš ti to ustreba. Pa naravno. Ti baš je bedno. I treba. Kojih je? Baš je bedno, brate. I više, brate, sklanjajte te bedne timove. Više da ih ne gledamo. Gledamo i kroz celu istoriju Formule 1. Batalite ih, brate. Među te bedne timove ti verovatno svrstavaš Haas. A da nije ovaj zapravo Ginter bio krivac za ove sve neuspehe? Jeste videli da je on radio post-race intervju? Da. Ja sam zadržavio. Čekaj, Leclerc ga ništa nije razumio. Vidao sam tweet Guntera u fazonu. Sainz kao svakomu čast, a ovaj Leclerc kao fucking ništa me ne razumio. Šta se pravi, koji kurac. Može biti da zapravo... A ne znam, brate, Haas za sada... Gini je davao pare. Ba da, nego je trpuđa. Da. Moguće. I nosio binotu tamo na plantažu. Da pravi vina. Vidi pare. Ne, nego plati one da ti gaze grožđe. Grojze. Grojze. Italijansko. Device. Ne znam šta ti kažem. U svakom slučaju sranje, brate, sranje situacija. Pa jeste. Da. Jeste bez veze, ali... Ali šta? Ja razumem. U potpunosti. Samo ne sviđam se što nisu rekli. Jebi ga. To nam je bio plan od početka i to je to. Jer jeste bio plan sigurno, ja ti garantujem da James je imao taj plan. Sve vreme. Ako se desi ovo, uradit ćemo to. I to je to. Ništa. Ne mora čak ni to ono otvoreno kaže. Samo neka kaže, imali smo mi neke dogovore. A možda su vreme, možda su igrali papir kamer makaze, pa je izgubio. Ruski rulet. Da. Logan je mrtav. A vidiš, malo te ne u istoj toj krivini. Prošle godine si isto album sjebao. I na trci je imao problem. U Formuli 2 je isto se tu gde i Russell se sjebao. Isto u toj krivini. Sad nešto razmatraju već tu krivinu. Da li će da je zadrže? Pa neka i to da naprave ravno kao što su sve unakazili na ovoj stazi. To je to. Što mi je bila ranije omiljena staza, sad je katastrofa da gledati. Katastrofa. Dobro, šta je bilo još? Pa mislim, što se tiče kvalifikacija, ništa. Mislim, Ricardo ne želim više da razgovaram o tom čoveku, znači... Što? Što ne želim? A zašto? Ja ću da mu dam, slušaj sad, još dve trke. I tu, svaki put još dve trke. Jer, brate, ja ne mogu da se ne vrame. Znaš da mu je toliko dao Red Bull, ne znam da si je pročitao. Ne, to sam čuo samo prič. Da mu je, kako se zove, Helmut Marko dao još dve trke. Čuo sam da može da ode brže iz, da može brže da izleti iz ovog Alfa Taurija nego Nick De Vries. Pa da, inače ima manje trka da će da vozi. Plan je sada, koliko sam ja, jer niko nije očekivao od njega. Još dve trke, ako ne, onda Lawson vozi umjesto njega. Da. Čuo sam to negde, samo sam to čuo kao glasinu. Nisam čuo kao da je... Brate, pazi, kad on mene iznervira. Mene iznervira, debilčina. Ne znam, ja ga nikad, a vi ste još ono ko... Ali ajde, neću... Umesto Pereza da ga staju. Ti, brate, i dalje ne razumeš. Da. Šta? Da je Perez bolji vozač od Ricarda. Što najgore, ne znam. To je fora, što smo mi čekali da se on vrati, ali očigledno ne zaslužuje. Pa ne, se vratiš. Ne zaslužuje. Ono, vodili su ga tamo preko cirkuzanta nekog, razumeš, da ide, potpisuje
autograme da daje i da peva, da ne znam ja šta radi. Pričamo o ranijoj karijeri njegovoj u Red Bullu. Jebi ga, i Bottas je bio drugačiji ga sad, brate, kako je. Ali on i dalje vozi, niko ne priča o njemu kako je katastrofa, razumeš? Pa dobro, zato... Ali svi pričaju kako je katastrofa. A Bottasa niko već ne pominje godinama. U Alfa Tauriju bio ništa, tu pozer, sad je pozer, iz nikog ništa ne pominje njega. Misliš u Alfa Romeo? Sa Ricardom svi ispiraju usta. To je moj problem, da, razumeš? Ne zato, samo što su, zato što su ljudi očekivali nešto od njega. Hoćemo da pričamo o Vettelu. Ja nisam očekivao od njega ništa. O tome se radi. Znači, kada pričamo nešto i dobro, kad se pljuju znači, vozači... velike očekivanja od Ricarda. Ne, ja sam imao na početku. Ja nisam imao ništa. Tri trke su, malo pre, ono, rekao sam ja i u prošlom podcastu, polako dve trke. Polako tri trke. Ja ću njemu dam 5-6 trka, to ti je više nego 7, dovoljno. 7-8. Ne, 7-8. 5-6 trka ti je više nego dovoljno da te vidimo. Ok, prve, 1, 2, 3, imaš ovaj problem, onaj problem, ovamo si imao problem u pitu, ne možeš druže da imaš problem 5-6 trka za redom, razumem? Znači, toliko je za redom, pričam, ne ukupno u sezoni. Ali meni više smeta što neki drugi ljudi, razumeš, tu se i dalje trpaju, niko njima reč ne priča, svi ispiraju usta sa Ricardom, kako on treba da ustupi mesto klinci. Postoji zašto tebe to toliko... Zašto se ti toliko tebi? Ne, dobro, ja ga gotivim, ali postoji razlog zašto, a to je zato što Red Bull, tačnije Horner, forsira to da se dovede... Dobro, to je druga priča sad. I nama bi isto bilo milo da se dovede Ricardo opet, da vidimo ali njega... Ali pazi, druga je priča reći, nećeš da dođeš u Red Bulla, druga priča je reći šutnite ga posle 3, 4, 5 trka, razumeš? Pa šutnuće ga, verovatno. Pa što je najgore, šutnuće ga. I treba. Ga. Pa, to ti priča. Ali zato Bottas neka bleje i dalje, razumeš? Ako bleje. Brate, treba šta da neko... Šta je kriv Bottas, to mi ne znaju duša fetoča. A zbog toga je... Je kriv? A zbog toga je... Upropastili ja su mu bio... već dve trke, tri trke su mu upropastili, do sad bi imao 7 bodova, sigurno. Da. A to ti je poenta moje priče. I generalno, znaš, ono kad pričamo... Ne znam ko da mi je poslao poruku bio na Instagramu, čini mi se. Ne mogu sjetiti ko je, izvini što se ne sjećam imena, ali neko je poslao poruku to kao da li ga je zaista Cunoda pobedio ako je bio 15. ovo je bio 16. I to se nadovezujem na tu moju priču Cunoda-Ricardo. Znači, Cunodi svaka čast za ovu trku, ali ove trke pre. Znači, neću da kažem da je čovjek, brate, čovjek koji je završavao, razumeš, i da kažeš on je vrhunski. Ne, nego je samo Ricardo propao vozač. Dobro, ja ne znam ko je nikada rekao da je Cunoda vrhunski vozač. Ima ljudi koji sad pričaju Cunoda, sad je Cunoda, ispira se ustima kako on treba da zauzme mesto u Red Bullu. Posle ove trke, posle jedne jedine dobre trke, sad možeš vesti da otvoriš, brate, da viš koliko vesti ima i Cunodu kako intervjuišu zato što je ovo ili ono. Čekaj, jeste, bre, ljudi. Da, bre, ne, polako, vidi, ne, bre, vidi se kako Cunoda se smirio od onog puta, totalno je zreli i baš je šampionski materijal. Ne, sad je rekao da ga više ne zanima, nego nije bitan samo Red Bull, nego on mora da se, pošto mu ističe ugovor, mora se proda i ostalim timovim. Ko? Cunoda. Ali nije, ne, pazi, ja koliko sam vidio Cunoda, kad mu dođe tako neko, ono da se malo sa njim, što bi se reklo, pošamara, da mu neko malo drma stolicu, onda se on malčicu ozbilji. Ne. Imao je on sporadično dobre trke, ali imao je sporadično... I loš. Ja ti kažem, on ako bude bolji od Ricarda, meni dalje to ne govori da je on dobar vozač. Meni to i samo dalje govori da je Ricardo ispravan vozač. Zato što je brdo ljudi tu bolje od Ricarda. A ne mogu da kažem da su oni neki vrhunski vozači, tipa Žo, ovo, ono, razumeš? Znači, Ricarda sad svako pere. Drugim rečima, nije ti Ricardo više nikako merilo, kakav si ti vozač. Krpa. To je poenta moje priče. Krpa. Upravo to, upravo krpa jedna. Sada trenutno, razumeš? Ja počinjem, stvarno se nerviram više. Mi kurac da ga gledam, brate. Od zapada dalje i u buduće Ricardo krpa. Nema tako, završio je 12. Pa, završio je 12. I za Albon. Mislim, ajde, znaš, sad ako ćemo da budemo tako malo ostrašeni, kao što ljudi uvek brane svakog za kog su ostrašeni, i sad ja da kažem, a da mu nisu obrisali vreme, on bi ušao u Q2. Razumno. Ali je, brat, ali izletao, da slušaj. Da si bolji vozač, ne bi izletao tu. Znači, one kvalifikacije, znaš šta mi isto začudilo? Da ovi na F1 TV nisu primetili Martin Brundle. Primetili su i znaš šta su rekli na to? Tu sam se dodatno iznervirao.
On izleta, on kaže, ala stiska Ricardo. E, kao, moguće. Ali je agresivan. Da, pa nije agresivan, izleta, nije, sa slata. Videla se, brate, izleta. Napravio ispa. Grešku, koga jebe, bre, treba da ispade. Ja kao, okej, možda u toj krivini praštaju dogovoreno na driver ja briefingu, nešto. I na kraju kao poništen krug. Pa normalno je poništen, videli smo, ono, u fazonu. Proti, to je izleteo, patica. Da, ali, brate, bukvalno oni na F1 TV u kao, ala stiska Ricardo, ali je agresivan. On izašao ovoliko van. Lecler je stiskao, pa se skucu zid. Da. To je stiskanje, a ne oko pičkice, neka samo malčice pređe liniju. U svakom slučaju, a to ti je poenta moje priče, znači to, tu nema opravdanja, nije to kao jao da mu nisu, ne, nego da čovjek nije napravio grešku, ne, mene, a napravio grešku zato što je debil. Zato što uvek on ima neku, brate, primetio sam od tipa zadnja godina u McLarenu i sad u ovom RB-u, u Alfa Tauri, u čemu god, kako god hoćeš da ga zoveš, uvek ima neku specifičnu strategiju. Prvi je otišao sad, jedan od prvih je otišao sad na zamenu guma i prvi, drugi put. Isto to, manje puta je izašao na stazu za kvalifikacije, čini mi se tako nešto. Najkasnije je izašao. Ne znaš šta se tripuješ više, brad. Pomiri se sa time da si trenutno u donjem domu. Vozača i timova. Radi to što donji dom radi. Ne radiš to što radi gornji dom. Znači, batali njih. Ti radiš trku što rade ovi timovi, jer ti sa njima se trenutno boriš. Pomiri se sa tim, shvati to, brate, i to radi. Inače, brate, teraj se više, neću ni tebe da gledam više. Ko te jebe? I počeo sa izjavama onim da, tipa... Da, sa tem izjavama, jao, brate, okay, to te... Okej, kao nije mi... Nije isti problem kao u McLarenu što je bio. Da. Definitivno nije isti problem taj, ali je kao... pokušavamo da nađemo rešenje za ovo što je sada problem. Da. U fazonu. I kao zabrinjavajuće što kad sam primetio da Tsunoda kao bolje ulazi, da li je rekao ulazi u neke krugove ili u neke krivine ili tako nešto, zabrinjavajuće kao moramo da istražimo zašto se to dešava. A moramo. Da, moramo. Da, da. Kao tim je kriv, znaš, nije on. Znaš. Ma ti, druže, istraži, sedi kući, pusti malo ta muda, brate. Kasnije koči od tebe, bolje vozi od tebe, kasnije koči, bolje vozi, brate. Batali me više, brate. A, krimu od Tsunoda što dobro vozi. Da, ne, krimu je tim, očigledno naš... Ma, nijemo ni krimu. Kakav debil je. I on je postao jedan od tih, brate, sa tim šablonskim izjavama odvratnim, brate, da se od slušaju. Od uvek je on bio debil, nego me niko nije verio. Nije. Poče nije. Sad. Ne. Jer nikad neće dođe da kaže, sjebu sam trku. Šabat. Ispo sam debil, sjebo sam trku. Pa zato što se plaši da će da ga šutnu opet, da ga vode tamo pa kao mečku bolenu, razumeš? Slušaju te ljudi. Ko? Na ove naše platforme. Kako je on uvek bio debil. Nije bio debil. I on uvek bio debil, nemo me zezati. Pre McLarena nije bio debil. Da. Nije. I? Šta sad? Pa nije. Odgledaš ovako, odgledaš... Sad ću ti reći, mislim da je Kina 2018. Druže, ja jedno da gledam ovo što treba da vratim, razumeš, za 3 sata ću gledam 2018. u Kinu. Sedneš, samo slušaš. Mislim da je Kina 2018. Reći ću ti tačno koja trka. Samo slušaš i čuješ, brate, kako je Ricardo ranije vozio i šta je Ricardo ranije radio. I to je to. Ili, brate, Mađarska 2014. Ili tako te neke trke. On je 2014. valjda tek došao u Red Bull. Odgledaš kako je odvozao Mađarsku. I to ti je jednostavno to, ne možeš ti tek tako. Zato ti pričam, znaš, meni je malo glupo što sad svi ma šutite njega, ali Bottas neka sedi, on je do jaja za reklame. Pa i ovaj je klovn, razumeš, klovn, kako sam ružno rekao. Glupa reč, brate, klovn. Glupi klovn. Nije glupa reč, odlično, klovn. Znači, klovn mi je sve u glavi. Znači, klovn, brate, cirkuzant je jedan i drugi. Ali svi pričaju o ovom, svima su puna usta, šutnite njega. Ali to moraš da razumiješ. Ali između ostalog, ono što je on rekao, ovaj Helmut Marko je u fazonu bio da njega dovede u Red Bull. Nije Helmut Marko, nego ovaj Horner. Ali razlika je reći... Horner? Da, Horner njega fura, a njega ne voli Helmut Marko više. Ali je poenta... Helmut voli Lawsona. Lawsona. Matori voli piletine leđe. Ali je to poenta ove priče. Dobro, nije bitno. U svakom slučaju neko je kao hteo da ga dovede. Od Bottasa se znalo, druže, ono voziš za Alfa Romeo, si lud, brate. Šta očekuješ od njega? Ali je razlika reći odjebite više od priče da će onda pređe u Red Bull do toga, šutnite ga i dajte šansu Lawsonu. Pa nije, što ga više kuješ u zvezde, to ga posle više u blato kažem, guraš, razumeš? Jel viš ti kako je društvo sjebano? Bottas nije bio, brate, ni gore i zato neće druga biti stvar, dole. Lole, mi nikad nismo rekli čak ni ovde. Odmah dajte Ricardu mesto u Red Bullu. Nego da pobediš Tsunodu, da. Pa ideš u Red Bull. Mi smo samo rekli da će pa on ove sezone da odere Tsunodu. Na kraju nije. Tako je. Dobro. Nećemo da ga gledamo nigde drugde, brate.
ne, nisi zato što ti je loš bolid ili dajte mu bolj bolid. Ne, brate. Sediš tu da jesi, sedi u lošem bolidu, isto kao i Botas što će sedi u lošem bolidu. Ka dobro, možda i on ono mislio kao, sad će bude dobar ovaj... I onda kad je vidio da su ispod proseka u fazonu i u njemu ne, su... Ja mislim, da je on, ja mislim da je njemu psika otišla kao ona, Leclerc. Ali da. Puko. Ja mislim izgleda da je on puko kao Leclerc i to je to. I puko to je, je to. Imaće on, bljesnuće on nekad, ali ništa više od njega. Nema. Zato što, znaš, nije meni tu da je to blizu. Ajde da je blizu kao što je bilo. Nego ovo je stvarno velika razlika između njega i Cunode bilo u ovoj trci zadnji. Velika razlika. I e, to je ono što meni smeta. Nije to što je kao, ajde, blizu smo, pa i kvalifikacije blizu, i ovo blizu, i ono blizu, pa ajde da kažeš, ok, daću mu šansu. Brate, stvarno, ono više nije, znaš, mislim, tri trke, ajde, jebiga, neću, serem ja. Da, ima, ne volim nijaka ljudi seru posle tri trke, ali da. Ali kažem ti još dve, za brate, sada, tri. Brate, ovo je za sada teško gledati, brate, mučno je gledati, razumeš. Ali opet pustiš Kinu. 2018. i kažeš, ajde, ajde, evo ti još jedna trka, brate, vozi. Pustili smo mi Kinu 2020. Šta nego, bilo? Šta ćemo mi sa ovim ili što 22. je... Kad je bilo? Što je Sainz došao ovako posle operacije i izdominirao jebenu trku. Vidio sam sliku Leclerc kod doktora, doktore vadi sve. Ne Leclerc, bio je Vaser. De, Vaser Leclerc je bio, vadi sve. Da. Ne, Vaser kaže da Leclerc vadi sve. Ovaj, i Sainz. Da. I Leclerc. Pankreas. Pa šta je isto kao što svi koji ono nešto malčice, mislim, ono super od vas, super. Odlično. Brate, ovi su na FM TV-u rekli da je on prvi vozač koji imao tako operaciju i onda došao da pobedi trku posle Gerharda Bergera 90. koje godine, razumeš? 93. 4. 5. 6. nebitno. Znači, brate, jeste vi realni šta je on uradio lik? Znači, ne. I to pritom, lik je lagano dobio trku. Lagano? Nije se nije te bilo problema. Da. Da, ali između ostalog to, ja to ne je, znam, to mi je najfascinantniji od Leclerc imao neki problem ne. Sa bolidom. Ne, on je rekao samo bio je bolji Sainz i to je to. Oni su njima u jednom trenutku rekli sad nećemo da se borimo, kad su bili prvi drugi, kad je otišao na zamenu guma i Leclerc, ali on njemu nije prilazio. Ma nije mogao da... Da, nije mogao da... Na kraju ovaj kao izgubio gume, pa... Još... I ovo ono sreća što je izletao ispred Pereza i Alonso. Da. Leclerc iz boksa. Da, da, da. I to ih je malo isekao solidno u onoj prvoj krivini. Znači, dobro, nije prešao ono liniju ne, ne, u ono. Ne, on je samo uradio izletao. Sve legalno. On je uradio legalno, sve legalno. Molim, lepo. Jeste, i malo tu ono. Ali da su ga tu još ova dvojica pretekli... Da, on bi najbolj. Ćao. On bi najbolj. Ćao. On bi najbolj, sigurno. Sigurno bi najbolj. Ovaj, ali zato, i to sam video ono nešto, ovaj, da u kvalifikacijama, on je samo valjda jedno vreme postavio u kutri. Da li je napravio neku grešku, pa je, nije postavio drugo vreme, nego otišao u boks ili... Ko to? Leclerc. Na kraju je odustao jer je napravio grešku. A napravio grešku, je to, zato na kraju, pitam. Nisam, pri kraju ono, kruga gledao, je napravio grešku. Mislim da sam gledao samo highlights i fazo... Na kraju kruga, na samom kraju je napravio. Napravio sam grešku i batalio je krug. Da, i vratio se u boks. Tamo. Nije ni završio krug. Pa što, e sad, brate, nije završio kad si već tu, ono jebi... Nije mogo da napredo. Ne bi napredovo, znao je da ne bi napredovo i to je da. To. Čuvaš sve, boli te dupe. Šta čuvaš? Pa, brate, gume koje ćeš zabaciš. Ne samo gume, bukvalno sve. Bukvalno za džabe, da voziš još jedan krug outlap, nema razloga. Sve, kočnice, da motor, to sve, kočnice, da. Motor, menjač, sve čuvaš. E, ako će da ti se sjepe u tom krugu... Mene samo zanima da li Leclerc i dalje veruje u ono što je izjavio u Bahreinu, da bi on stigao Maxa, da ono u fazonu to što je uradio Sainz u Bahreinu, što je bio... drugi, a nije prišao Maxu, da bi on prišao Maxu i da bi se možda borio za prvo mesto i tako dalje, te priče, da li dalje veruju to? Mene to zanima. Ne znam šta ti kažem, brate, više ne znam šta treba Sainz da uradi, ja definitivno, znači posle ove trke gledam nešto, rekao, da vam, brate, treba mi neki vozač da ga gledam, sad Ricardo već počne me nervira, taman Sainz. Taman? Šta treba više čovjek da uradi, da mu kažu ljudi makar malo da ga, ono, naš. Da ga poštuješ makar malo i da ćutiš da ne sereš da pričaš neke gluposti ne o njemu. Ne što je najgore svega, što smo ti i ja posebno kontraši. Ako da. Ljudi navijaju za Leclerca, mi ćemo navijati za Sainz. E, namjerno ćemo za Sainz. U inat, bukvalno u inat. Zinat. Za inat. Ja sam da ceo život tako. Da što se preteruje da, sa nekim to. Vozačima. E sad, ja ne sumnjam u to da će Leclerc u nekim trkama da bude bolji. Naravno. Možda će da ga pobedi na možda kraju. Možda na kraju sezone, ja ipak mislim da će Sainz da ga pobedi. I pored ovoga što nije vozio Jedu,
A ja znaš zašto ja navijam za Sanjica? Zato što ti svaki put kad gledaš ljude i pričaš ljudima i čitaš vesti i ovo i ono, priča kao da su to Albon i Sargent. Da. Tolika razlika između njih dvojice. E, to je problem. E, onda ću inat da navijem za ovo. Ne, da. Pa dobro, jer da. Nije tolika razlika, nema veze s tokom razlikom. Ti ljudi koji to tako pričaju, ono. A ne, ima ljudi koji se uvate za jednu trku, ali ovaj kako je odvozao ovu trku, svaka mu čast, druže. Svaka mu čast. Ali ja mu i dalje neću oprostiti Baku, neću mu oprostiti Francusku, neću mu oprostiti hiljadu stvari, razumijem, ko te jebe. Ne, pazi, realno, Sainz je stabilniji vozač od Leclerc. 22. nije bio. Brate, simpatičniji je vozač za gledati. Dobro, 22. Ali poslednjih godina, brate, mislim... Sorry, guys, nije za džabe dobio ne, trener Demar. Da. Mi smo ga prvi odihetovali, znači najstrašniji. Razumeš? Ali s obzirom da je ovaj idiot još veći, jebote, naravno da je ovaj se o njega... O tome se radi. Temelj stabilnosti, čoveče. Nije samo veći idiot, nego veći baksus. Dobro, to smo... A treba da budeš, brate, znaš, ne znam. Absolviran. On meni, ja ne mogu, znači, ne znam šta ti kažu. Meni je simpatičniji za gledanje Sainz. Kad kažem simpatičniji, mislim, lepši mi je za gledanje kao vozač. Čak i kad sjebe nešto napravi grešku, ne smeta mi toliko koliko bi mi smetalo kad bi napravio Lecler. Ali nije to kao ostrašeno, jer boli me dupi za jednog i za drugog. Nego delom isto kao, mislim, što smo hejtovali Hamiltona, što ga neki ljudi forsiraju da je najbolji iz svih vremena i tako dalje. Ista priča za Lecler. Znači, mnogo se forsira. Mnogo se forsira, dečko, dalje ništa nije pokazao. Da. Nije to i dalje ništa nije pokazao. Mislim, ništa nije pokazao. Pokazao je, ali nije pokazao za toliki hajp. Isto kao i ne volim sad priče, kad čitaš isto ljudi kao sad, što ste doveli Hamiltona, šutnuli Sainca. Zato što je, znaš... Što ste doveli Hamiltona, što i treba šutnete Sainca i Bermana. Oli škumalo. Oli kupaliku. Zato što su, brate, pričali da pričuje Sainz da prelazi u Audi, brate. I, e, pa mislim, dobro, ja sad ne pričao, znam, ono, dok se to ne potpiše, otko znam gde će pređe. Otko znaš možda pređe u Mercedes? Ne znam šta ti kažem. Ne, znaš šta mi najviše smeta za Sainza? E, to je ono što mi ubedljivo najviše pređu smeta. Pređe u Red Bull, je. I zato ću inat da navijam za njega. Umesto Pereza. To nije isključeno. Zato što niko ne pominje. Na short listi je, kažu, za Red Bull. Tek su sad počeli posle ove trke da pričaju. Pre ove trke, svi su pričali o tome gde će ovaj, gde će onaj. Ovo se otvorilo, ko ide, kao Mercedes otvara se, ide Alonso. Niko ne pominje Sainca. Nigde gde će da ide, šta će da uradi. Svi ti top timovi, niko ne pominje Sainca kao opciju. Sve se pominju, pominje se pre Alonso nego Sainc. E, zato ću inada navijam za njega. Jer ovo Sine... govno sa break checkovima, razumeš, na 284 na sat, neću navijam za tebe, navijaću za Carlosa Sainca. Ima je problem. Ne, znaš šta je problem? Ne, zajemo se. Baš tu, u tom krugu zadnjem, tu se. 50 krugova je potrefio tačku kočenja, a tu je promašio. Šta se zaleće? Drži ostojanje, majku ti jebe. Frikar sleng. Jevo, već osjećam. Šta ćeš mi dupe, ali zavrće? Šta se zavrće? Već znam tvoj stav. I slažem se ne, s tobom. Ja se ne slažem sa Kasom. Da je blesav čovjek. Što je to uradio? Ali je posebno blesav što je uradio to ovom Raselu kome se tresu ruke u posljednjih nekoliko zato kruga. Zato ti kažem, razumeš? Nije bilo potrebe to da uradiš. Znači, njemu. Pa, brate, pa kad je to bilo? U Singapuru, kad je vozio, kad je pobedio Sainz. Isto se slupa Russell pozadnje. Da. Pa, ali između ostalog, ja znaš da ima stvarno ovaj Sainz pobeđuje kad se Russell slupa. Pa jeste. Njemu si našo Russellu, brate, da to uradiš. Da, brate, ne bi ti mogo ništa, razumeš. Što si to uradio, brate? Ne, poenta je bila, ja kapiram njegovu poentu šta je uradio. Teo je da mu, on je uspeo u onome što je hteo. Samo on je teo da ga uspori. A to je zabranjeno. A ne da ga sjebe, bre. A znaš da je to zabranjeno? Pa inače zabranjeno je nepredvidivo da voziš. Ne nepredvidivo, nego zabranjeno je i spora vožnja ako utiče na vozača iza tebe. Nepredvidivo, što je on uradio, spora da. Bez da. Razloga. Da. Što je on uradio. Što on, još se on vadi kao posle priča neke priče. To su fore. Glupo je, brate, čuti. Čekaj, šta vozio? Čuti samo, istripovo se da je pretrčao neko bre u ulicu, brate. Kaže, pa to je sve bilo... A ono je smešno pa nije, bilo on smijulja. Je teo da ga uspori, razumeš? I imao je dobru osnovu za to. Ne. Slažem se. Samo što ne sme tako samo, da ga uradim. Samo to je ovo ispao. Je, brate, čas zrao. A kako li je njemu bilo u tom kokpitu kao da ga zajebem i vidi ga kao...
Malo sam preterao. Tako je da si igraš s detetom i ono udari glavu. Znaš, ono kao jebate, znaš, sledeći put neću. To ti je to. Meni je bilo smešno kao bio snimak kao da se zaista vidi šta je on uradio, da se vidi telemetrija kako daje gas ovo ono i to se sve snima samo zadnji njegovog bolida. I gledaš ovo kako prilazi, on kao nešto break čekuje za ovaj samo o, prašina se diže ovaj. Je, ali između ostalog sam vidio isto neki snimak da je on već nekome to uradio pre ne znam 10 godina. Pa on to radi, mislim, mislim non stop, ali ne na tako brzim kriminalom. Ne na istom mestu, na istom u Australiji, mestu. Na istom mestu. Za, jel preživio taj? Jeste. Jest. Pa, ali si isto izleteo, valjda, vrat. Jel? Ne znam šta ti kažem. Tako, vidi, vidi, nađi, brate, ako možeš posle. Pazi, meni ta kazna, od 20 sekundi stvarno nije jasna ni šta, ni kako. Nebitno, da je pogrešio, pogrešio i stvarno je smešna situacija. Nije pogrešio, nego je teo koliko to da koliko je on, brate, ne, neko čovek, on ne vozi svaki krug 100%. Da, ne samo on, u ovom svi. Trenutku je na toj krivini došlo do toga da, da dođe to smanjenje brzine. Ne, na šta je on rekao? On je rekao da odlučio je tu da proba da vozi kvalifikacioni krug. Znači, ranije da koče, da ima više brzine, ali onda je prerano zakočio, pa je to kasno zajeba provalio, se? Zajeba se. Dao gas, pa opet malo zakočio. On koji zna na pamet, možda on zatvorenih očiju da vozi. I onda ljudi, brate, ja otišao, nemam pojma gde, rekao je da pročitam komentare ljudi koji sad psuju i pljuju Rasela, katastrofa, Rasel ga tužio kao... Rasel se zamislio nešto. Znaš, čovjek napiše da se lik, brate, kome to posao u zadnjem krugu, zamislio se nešto i onda video njega kako mu prilazi naglo i kao ja ispaničio i sjebo se. A jeste se uspaničio. Ali je to njemu bio cilj, generalno, nije mu bio cilj da ga uspaniči, da ga uspori. Jednostavno da mu sjebe downforce u toj krivini i da on nastavi dalje. On mu je sjebo downforce, ali previše. Ali je sjebo i njega, jer ne mogu ja da pričam kako je to kad te break čekuje neko na 284 da, na sat. Da, da, da. Kapiraš? Ja ne smijem ni da zamislim kako je to. Mene, brate, nervira neko kad me break čekuje na 60 na sat, jebo bi mu mater, razumeš? I totalno me ono, brate, srce mi lupa. Zamisli na 280 i kusur na sat. On koči, brate, ne znam koliko ranije. On je zakočio, spustio brzinu, pustio kočnicu i onda opet si sobrao. Dobro, vidio sam da ono što živi bilo... na toj brzini. Znači, to je njemu normalno. Spustio je, inače, kako je prolazio za 50 km na sat. U toj delu. Da. Nije malo, ovo mu se stvarno... Ma nije malo, pojelo, ali opet što kaže kako. Russell, brate, vidim ga pola sekunde od mene i odjednom sam u menjaču. To je 284 na sat, batu. 284 na sat. Mislim, stručno ga je sjeba, se razumemo. Ne, kažem ti, on je probao kao namazano, znaš, te si probao njega, brate. Nije probao, ni on je uspeo više nego što je hteo, ali je dobio kaznu. Overkill, da. Tako da jebi ga, brate. E, ali ono kako se je prevrnuo, vidiš ti to, kako je formula uvela ono da su zakačeni točkovi i da ne mogu da se odvoje od bolida. Potvukli i sad se desilo da se podvuku jebati da hoće se prevrne. Zato što je on podskočio, a točkovi su bili odvojeni, ostali na, i samo se podvukli, on se podvukao i pao na njih. I to je to. Kao, pokušavaš da rešiš jedan problem, tako je, napraviš drugi, drugi, brate. Da. Napraviš dobro, drugi. Nemo ništa šta. Pa nije mu ništa, ali... Ono je bila zajebana i situacija da mu je neko bio u dupetu. Da, naletao. Da. Da je neko bio već tu u krivini, bio bi ozbiljna... Da, pretpostavljam da ono vidiš već ispred tebe, da se ovaj prevrće tamo negde, da izletao. Da, kao što je video Russell na vreme, da je ovaj ukočio. Russellova krivica. Tu ulaziš samo stoji kusom na sat. Ovamo bi vidio prašinu koju ovaj podigo preko onog šljunka, jebo te vidio bi da nešto nije u redu. Prošle godine je bilo zajebano kada je Russell ispao u toj krivini. Sreća je što ga niko nije sjebao. Da, što ga niko nije pokupio. Jer je digao isto tako onu pršinčugu i nije se videlo ništa. Znači, kao one, kad su prolazili pored tamo, je bilo na pomozi Bože. Jeste. Iako su usporili, opet je bilo zajebano. Ta krivina je, boga mi, u Australiji... Znači, zato što je malo brža krivina, nije toliko spora. Znaš. Ali u svakom slučaju... Da, nije toliko spora brza. Dobro, je što ti vidiš i sad ti mrziš čoveka, vi kako te lepo nasmeo. Da. Ne znam, brate, meni to toliko, brate. Ja ne znam zašto tako umem da cenim te krajnosti neke kod nekih ljudi. A znaš šta je meni poenta? Ja ti kažem, počinjem ja sam ti Kalimero, ja mrzim nepravdu i mrzim džilkoše i prevarante i ljude koji se bave nekim nezakonim... Ne. Sad će ovo da zvuči glupo, nego ću ti kažem, bave se nekim prevarama, sine, samo
ti iskreno pošteno i pošteno ga pobedi. Ja kapiram, pare, ludilo, pozicija. Neću da spavam loše samo zato što sam dobio neke pare. Ja spava sam loše neko Magnussen što je zajebo sve one što ih zadržavao prošloj trci. Ali o tome se radi. Ne, to što... To uopšte ništa nije nelegalno. Šta je uradio on? Pa što majke ti? Ni ovo nije... Ne šta, bi bila... break check lika na 284 i ovo zadržavam celu kolonu i tebi isto. Ovo ne bi bilo nelegalno i ne bi dobio kaznu da se Rasel nije slupao. Dobio bi kaznu siguran sam. Dobio bi kaznu siguran sam. Kad smo videli to ja ti stavljam glavu na panj da... Kad si vidio ovakvu situaciju se desila? Zato što se sjebao Rasel. Nema veze da se nije sjebao. Preterao je. Ja to tvrdim. U ovakvoj krivini da to uradi je nenormalno. Ali da se ovaj nije izgubio kontrolu, ne bi se... Zato što ga ne niko ne bi istražio, ali hoću pokušavam da ti kažem, to što je on uradio nije, apsolutno ne može se porediti sa onim što je Magnussen uradio. Jel kapiraš? Ne može, ali opet Magnussen je... Magnussen je uradio još gore, nije nam dao nikakvo uzbuđenje što on radi. Ali to ti ovde kažem, isto nešto. Kao i Schumacher što je radio sa Demonom Hillom, sve te gluposti, skucam se u njega, a se nisam skucao sve to, to je meni nepravedno. Jebalete te pare i ta slava na taj način stečena. A to sam samo ja. Ja kapiram da ljudi svi, šta će bude svi, ja, brate, pa to je za titulu, para, to je za ovo. Za... Ne bi to uradio nikad u životu, zato što ne bi mogao spavam noću. Jel kapiraš? Znači, za ja ne bi mogao spavam... Za titulu, ne. Ni za šta ja ne bi u životu mogao. Brate, ja u futbolu, ne znam, ako se, jedino ako se sjebem, da namerno nekoga sjebem ili šta god da uradim, igru sam zadnjeg odbrambenog, nikad u životu mi to ne bi palo na pamet, pazi, ne bi mogao spavnoći. Ovde ti je, to ti je to. Kad se braniš... A kako spava pištolj Timo Glock? Pa njemu nije bilo ni u džep, ni iz džepa. Aha. To pokušam ti kažem, meni je ja to nelegalno. Ja mislim da mu je bilo u džep. Neravno. E to je drugo. Sad me kapiraš. I kapiram ja, svi će kažu pa dobro, probo ovo, probo ono. Brate, nemoj da probaš, brate. Pretero si, vozi ga, brate, realno, pobedi, realno. Eto, kaznili su ga, šta sad doćete, ako se ubijete čoveka, obesite, neka visi pedo. Bar ume nešto da uradi, čovjek. Evo te. Ko bi se setio toga? Znaš šta mi još dodatno izrvilo? Zato što je malo pre toga vozio ono za Perezom. Perez nije mogao da, pustio je Pereza da ga obiđe, da. Onda je bio sve vreme u DRS-u za njim, na srednjim gumama. I rekao, jebote, koliko je pametan ovaj jebeni Alonso. E, zato ovo, te njegove priče, zajebo sam se, padio u vodu. Ne, to što on priča, da. To, stavlja znači, se strane. A još je on napisao kao na, ne znam gde, na Instagramu, gde, ovo neki tekst o tome, jeste, šta je ono radio. Jeste, ali to je pričao u fazonu zašto se FIA meša u to kako ću ja da vozim. On je pričao u fazonu, šta vas boli kurac, dignem šta ja ručnu, radim. Okrenem ga, potpišem ga, on je napravim tu, donut. On je tu, nije se toliko branio, koliko je rekao, u smislu toga što je uradio, nego je... Ne, napisao je, rekao je čovjek da svi oni ne voze krug za krugom isti, što je sasvim okej. Ali je slagao da pokušavamo mi nekad ranije da kočimo, ali ja sam isto pokušao, ali sam napravio grešku. Druže, toliku grešku niko nikad nije napravio. I nemoj da nas praviš budalom. Ja kapiram, postoje ljudi koji će dalje da ulaze u to, ali to ne utiče ovo, nemoj pričaš gluposti. Kao zakočim 150-200 metara iza, ups! Oni koji koče u stvari ne koče, nego gledaju one, brate, markere gde treba da zakoče, on je kao baš se zajebao za 150 metara, ma važi. Pritom znao da ga probudiš u 4 minutu da odveze od A do Š na pamet, ali tu se baš zajebao. Pa ne, možda se stvarno čovjek zajebao. A moguće, brate, pogreši čovjek. Pa jebote, greši, brate, greše svi, evo. Pogreši, možda sam zajebao što nije imao kalkulaciju da je iza Rasla. Otkuza, pa da, nisu ga obavestili da iza njega. Ja, oni misle da je sam. Oni misle da je sam. I onda pokušava nešto. Zna da će ga pretekne ovaj, ako ne uradi nešto na pravcu. Lovi nije imao šanse ga pretekne. Ima je. Bio je brži. Bio je brži. Brate, bilo je još dva kruga. Koliko još? Dva kruga? Tri? Dva. Dva. Ali je... Jedan i po. Oni su imali da završe taj krug i još jedan dodaz. Da. Znači, ima je. Na tom pravcu je mogao ga pretekne. I on je gledao bilo što... Tada nije mogo, tada nije mogo. Mogu, tada kad je bilo... Ne. Bio je pola sekunde iza njega. Znači imao je DRS. Ti tu imaš DRS skroz do one brze šikane. Ali on je ostao mnogo iza njega, čak i kad je ovaj mnogo ranije kočio. Tu na tom pravcu nije mogo da... Možda kasnije mogo da ga obiđe, tu pa, nije znači, mogo apsolutno ništa. Ako je tako bilo... Ja mislim da je mogo. Raselova krivica. Sigurno jeste, to je druga stvar. Ne, nego me, znaš, nervira me sad da pričam o tu Raselu, Rasel govno, bo nije govno, što je govno? Ne znam šta ti kažem. Jeste on pa inače nije, govno. Ništa tu radi. On jeste inače govno, ali nije krivo ovde.
A Toro nije krivo. Mislim, osim što se nije stonašao. Tako je. Da. Gde su mu refleksi koji kurac? Gde smo bili u Singapuru prošle godine. Da. Upravo to. Upravo to. Austin preprošle godine. Sad ti kažem, znači, da. I tu, ali osim ništa krivo. Ma ja se slažem. Ja mislim da treba da mu vrate nazad, brate, sve i to je to. A šta, koliko izgubio? Dve pozicije. Ali je Stroll zauzeo njegovu, a on je izgubio jednu poziciju. Dva bode su izgubili zbog toga. Znači ništa. Kako dva? Dva. Zato što je... Ne, dva, bre. Stroll je uzeo 14. A, misliš, oni kao tim su izgubili dva? Ukupno kao tim, ne on. Da, da, ja mislim da pričaš kao on, on nije dva. Ne, oni, kao tim. Da, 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 izgubili su samo dva poda. Što je ništa, s obzirom da je Russell ostao bez bodova. Da Mercedes nije uzor ni jedan bod. Oni su sad nešto dva boda iza Mercedes. Sad ću ti kažem. 28-26 mislim da je. I oni su mnogo daleko od Ferrarija i... Pa Ferrari... I McLaren. Za sad... Tu je blizu Red Bull 97. Do duše i Red Bull 97-94. Nije završio. 93. Ferrari, pa iza njih McLaren 55, respekt. Da. I onda ovi 20. Mercedes 26. Da. I onda ovi 24. Koliko već? Aston Martin 25. 25. Bod manje. Bod manje. Dobro, ovde je jebi ga. Pa nije, pazi, ovo se, mislim što se tiče toliko tih bodova... Ovo je bukvalno onako što se i očekuje. Znači, što se tiče ovako ove... No. Jeste. Mislim, ne baš da je Mercedes možda ovoliko loš. Možda McLaren... Ne znam šta se dešava sa Mercedesom, brate. Ali eto i McLaren, ono, prve dve trke, ništa, ovde... Da. Dobar. Nismo ih spomenuli uopšte. Brze krivine. Možda ih nismo spomenuli. I tvrdi Norris da su sjebali strategiju da ih je undercutovao Perez u jednom trenutku. Leclerc. To je Perez bio iza njih, kako je zim. Leclerc da ih je undercutovao, da su mogli njega... Ali u drugom stintu, ne u prvom. Znači u drugom pitu, ne u prvom. Da su tu pogrešili strategiju, inače bi mogli i njega, ali za Sainca su rekli... Ne, Sainca nema šanse, ali nula. Za Leclerca pogotovo ne, nego i Leclercova vožnja, ono, ništa specijalno nije bilo. A ne, meni je samo smešno... Zato sam pomislio, rekao, otko znam, možda ima neki problem, vrate, sve vreme, da onako, ono je baš loša vožnja bila. Ja nisam čuo ništa, čuo sam da imao problem u... Pa nije baš loša, bio drugi čovjek. Ne, u kvalifikacijama samo, da. Pa dobro, bio drugi, ali ono kao izbacili smo Maxa, pre toga kaznili smo Pereza sa tri mjesta. U kvalifikacijama u Red Bullu, nema me zajebavati. To je neka kazna u pičku mater. Šta? Da. Red Bull da kazniš... Pa Pereza, nisi pa kaznio Maxa. Pa da si Maxa, to ne pa bi značilo ništa. Pa zato ti kažem, ali izbačen je Max, Perez kažnjen i on je završio drugi. Znači da je ostao Max i da je Perez bio tamo gde je bio, verovatno bi bilo 1-2 Red Bull. Ajde, možda bi bilo Red Bull, Sainz pa Perez. Znači bio bi četvrti. Ne znam. Trenutno između Leclerca i Maxa 4 boda. Da. Pa onda Perez 46, ima jedan manje od da, evo, Leclerca. Mi kao, imamo Leclerca, on kao drugi. Pa ne, dobro, Sainz nije vozio jednu trku. Da, nije vozio jednu celu trku. 7 poena, samo razlike između Leclerca i Sainza, a Sainz nije vozio jednu. Da imao Bermanove poene, jedan poen bi bio iza Leclerca. Ali je poenta svega... Mislim, da je imao Bermanove, ne bi sigurno bio na sedmom mjestu. Pa, zato ti kažem, da je tad vozio, ne bi, zato hoću ti kažem, da je završio sedmi, a ne bi završio tu sedmi, bio bi jedan boja... Nemoj da nam sporiš. Da. Šta? Nadmoć Sainca na početku sezone. Nisam ja uošte ništa. Uvijek mi kažeš nešto, je! Šta je? Samo priču. Ti u stvari voliš ovog... Ne vole ni jednog ni drugog. Da, vozi Leclerca. Ma da mogu, moram priznati, stvarno da mi je, Sainc mi je... Postao draži, ali nije ali bio... Ali znaš od kad? Pa naravno da nije bio kad je bio Sorry Guys. Da. Pa nikome nije bio, mi smo, ja sam prvi bio. Ali mi je postao draži iz prostog razloga zašto imao mudu da kaže ono neću takvu strategiju, hoću nešto drugo, Sinesano, razumeš? A ne da ideš kao kretenčina i ono, kao šta ti ovaj kaže, važi šefe, važi. To je poenta. Cele priče. Aj, sad zato mi se, se... Leclerc ovaj, ali i dalje stojimo ono što sam rekao, da mislim da će Leclerc biti na kraju ispred njega. Ove sezone, da. Okej. Okay. To ćemo da vidimo. Da, vidjet ćemo. A ne, ba,
Naravno. Ali meni je... Ja ne sporim da je moguće to. Da. Ma jer dobro, Leclerc ovo je... odjednom krene bolje od njega, ovaj od njega. Nikad se ne zna kod njih dvoje. Meni, ja sam ti rekao samo, mi smeta ta priča, brate, pravi se kao da je razlika između Leclerc-a i Sainca, znači bukvalno Albon i Sargent. Ne znam, ono, jesmo pričali da je Leclerc ono, onaj neki pojedinačni krug da je mnogo brže. Na nekim stazama da. I u većini staza da, ali ne uvek i ne možeš da računaš pa na dobro, to. Dobro, naravno. Da. Njemu je glava problem, brate. Njemu je glava problem veliki. Stavite mu konjsku glavu. Da, inače, što si rekao za McLaren, kao da nismo pomenuli ono što su, one kao naredba, ona kao da pusti ovoga. Piastrija. Ja sam prvo bio, brate, u fuzonu šta dečka terate, razumeš što je to kao... kraju? A? Što mu nije vratio? Šta bi mu vratio? Bio mnogo brži od njega, mnogo. Pa, i undercutova ga je beše Piastri pre. U početku, da. Undercutova ga je... A domaća trka, što ga nisu pustili, jebot. Neće. To da, to da. Neće, domaća, a ne bi dobio ništa, mislim, ne bi izgubio ništa. Pa ne bi izgubio ništa, ali Golden Boy im je, njima je kasica, prasica, Norris. Ali domaća trka ipak što to. Kaže Lula i meni je to prošlo. Yes. Kao, pusti ga, pičku mater. Jeste, meni to prošlo kad su ga pustili baš zbog toga i što su kao ovi rekli kao baš se, ono, publici se nije svidelo što su naterali ovog da pusti, ali na kraju krajeva šta. Jeste, bio brži tad. Da. Oni su se nadali čak i kao i na kraju su pričali priču kao da nije bio virtual safety car kako bi ovaj stigo ovog, ovaj onog. Le, jeste, vrata. I te priče što izjavio Norris... I Sainz bi se stigli, onda bi se sudarili u preticanju i onda bi Norris i Piastri pobedili. A brate, plus priče kao Norris, kao pogrešili smo strategiju, ne nego vas je prejebo Ferrari u strategiji. Vi niste teli da ga odvedete da vi uradite undercut zato što ga je brzo stizo. I lepo, ovi se setili, sad će ga undercutujemo, koga jebe, uđi Leclercu. I oni kao, jao, mi smo pogrešili. Ne, niste pogrešili, nego su oni odradili bolju strategiju. Jeste, i Norris je besan zbog toga. Jeste, pa da. Ali brate, to nije ništa, znaš, ništa nije mogo da uradi McLaren, on je njega... baš brzo stisku i neće baš toliko brzo da ga stiže i kao, e, uđi ti pre njega. Neće oni to doraditi nikad. Nije bilo loša trka, generalno, ajde, nije se mnogo dešavalo, ali nije ni bilo tako loša. Pa na kraju krajeva nije bila loša samo zato što je pobedio drugi tim. Da je ovo bio sad Red Bull, ovo 1-2, bila bi tekako loša trka. Ali to je što ti si rekao na početku. Da je ostao ovaj Verstappen sa problemom. Da. Recimo da imaju problem taj da su stavili prednji klil jače nego zadnje. Tako je, tako i da su baš imali probleme sa zadnjim krajem i da se vozila trka između njih dvoje, bilo bi još bolje. Bilo bi mnogo, mnogo bolje. Znaš zašto? Zato što i Perez je rekao posle trke, on nije imao šanse ono tipa da stigne ove ispred. Ali opet, da je Max bio tu, ipak je malo bolji vozač, ovo ono, bilo bi tu bilo bi, poprilično ako bi ovaj pobedio pored Maxa. Tako je. To bi bio, to bila bi senzacija. Pa tako ne, mislim, ja bi mu i dalje ne bio ono to računo kao ne znam kakvu senzaciju, ako je ovaj vozi sa pokvarenim kolom. Pa nije sa pokvarenim, nego pogrešan setup, što može da uradi Ferrari na svakoj trci. A ne, dobro, sa pogrešnim setupom okej. Okay, ali nije to pogrešan setup, nego njihovom bolidu ne odgovara takva staza. Ne. Mimo košnica, da ne pričamo o košnicu. Ja ste razumeo da je ono, da je imao kao malčice, kao problem, ali da može da se vozi, ovaj... Ne, nego isti smatrao problem kao Perez. Da su zajebali setup. Aha, i da nisu hteli da ga promene kad su videli da su pa, ga zajebali. Pa ja pretpostavljam da ne bi imao tu i dalje da, šta da radi u tom slučaju Max. Zato ti kažem, ja dalje mislim da bi ga Sainz dobio. Da je takav bio da, setup. Isto. Ako je do setupa, da. Jer pazi, realno i Perez mučio se on tamo sa onim Russellom koliko hoćeš, jebote. Pa jeste bre. Jeste. I na kraju ga je dobio, mada su prvo je dobio Hamiltona, pa je Hamilton rekao jebote, ali je brzo ovaj bolid. Ne, jeste stvarno mislim, pored Mercedesa je brzo, bre. Ali on je bilo mnogo smešno. Ali nije mogo da stigne, jebote. Ja sam pomislio, kad je preteko Russella, bilo je, mislim, jedno da li 10 sekundi, 9, tako nešto za McLarenu. Ja sam pomislio, sad će ovaj da nagari malo, da ih stigne i da bude baš ono na kraju do jaja zanimljivo. Međutim, ono samo krenulo se povećava 12 razliku, rako jebote šta je ovo. Ne, on je prvo njih krenuo da siska i samo odjednom krenuo da pada. Znači, bukvalno, definitivno, mnogo pa, troše gume. Da, mnogo troše gume. Najgori su bili od svih. Jeste. Ja, ti možda zamisliš da su najgori od svih. Da. Čekaj, bre, Ferrari im podmetno njihov bolid. Zato ti kažem, od prošle godine je bila obrnuta situacija, razumiješ.
da je Ferrari trošio gume užas, ovi, brate, uošte nisu trošili, sad su oni bili najbolji. Hvala Bogu, ali, brate, posle dve godine da su našli rešenje za gume, jebote, brate. Da, da, ali je problem samo što, samo u stazama gde su prednje gume opterećene. To je problem. Da. Sad nije sad svuda, nije njima svuda problem. Znači. E, pa to znači, a čekaj, zašto je mala nispredica negde, ovo? Pa kad se koči, koči se napad. Ali vidiš, prošle godine nije bilo problema u Australiji. Šta bi nije bilo? Ko je pobedio u Australiji prošle godine? A, pa Max. Max. Da. A dobro, pa dobro, samo drugačiji oči gleda, pogrešili su setup i to je to koji u Singapuru jebote što su uradili. Prošle sezone oni nisu imali tolike probleme sa zadnjim gumama kao ove sezone. Oni su imali isto problema i prošle sezone kao više su trošili prednje nego zadnje. Ali sad je mnogo veća razlika. Zato što je mnogo brži auto. Dobro, da, ali prijanje je bolje da, nego prošle godine. Da, da, da. Evo ti naravno će troši ono. Ono treba zakočiš i dupi za materinu. Šalim se. U Australiji veće generalno Red Bull nema neki, ajde da kažem, dominaciju. Max, koliko pa ima pobjeda? Da li ima jednu ili dve? Pa ne znam, tako nešto, baš mali broj. Baš mali broj. Tako nešto? Baš mali broj. Nije baš da im leži. Da, da. Pa ćemo piškimo. Može. Mene bi čuvatelo. I vjerbek. I, nazad smo, jesmo propustili nešto u vezi trke? U vezi trke? Pa, ništa, odličan, ajde da kažemo, Has. Cunoda. Cunoda, Cunoda. Da, dobro, odličan. To smo da katapultirali, a ne kapitulirali. Ovaj, što ali se Has tiče uzeše oba bodove, jebote. Ja ne znam što se dešava sa njima, prijebote. I njima su isto rekli kao da se zamene, oni su se zamenili e sve fulu. Da se ne lažemo, Albon je nešto kao pokušao sa ovim Hulkenbergom ono oduvo i da, više nije imao šanse. Više nije imao nikakve šanse. Dešavalo se par puta, godinama unazad, u Australiji da oni budu još do jaja. Ali se dešavalo isto u Australiji da im crkavaju bolidi ili da naprave grešku. Znam da su imali jedne godine nešto baš dobre pozicije i da nisu uspeli da zašafe ove točkove i jednom i drugom bolidu. Magnusenu i ovom kako se zove bre? Šumacheru. Ne Šumacheru, koji je vozio bre, još pre Šumachera. A, ovaj bre Grožan. Grožanu. Da. Nešto nisu zašafili lepo točkove i morali su stanu sa strane i da batale. Da, da. Znači, početak i sezone Hasu je to normalno, ako mene pitaš da budu relativno dobri na početku sezone i to je to. I tu se završava. Da, da, slažem se. Još malo. Ajde, vidjet ćemo ih. Da, zato što oni dođu, naprave boli, taj bolid bude super ovo, ali ne napređujemo ga, mi jesi lud, brate, to košta para. Pa da. Džin nema pare. Slabo se prodaju bušilice i ne možda. Ajde, vidit ćemo, brate, ako nešto naprave do kraja, misli naprave, budu koliko toliko dobro. Koji su oni sada? Ovako može biti da je do Günter. Do Günter? Pa sada su, sad ću ti kažem, sad su sigurno dobri. Pa, šesti, oni su uzeli dobre. Šesti su, sigurno, samo da vidimo, da proverimo tamo. A koliko uzeli su 7 bodova, recimo? Ne. Šesti su RB Honda sa 6 bodova, a Haas ima 4. 4. Cunoda je sad uzao. Da, zato što je Cunoda sad uzao 6. Cunoda je sad uzao 6 bodova, da. Pa 6. Da, 6 uzao. Cunoda je bio... Samo oni su imali 0 bodova do ove trke. Australija. Da, uzeo je 6 pojena je on uzeo i to je to. Zato su oni sad iznad njih. Inače bi oni bili u ovoj grupi sa 0 pojena. Ko je, ko? Nije Williams, nego Alpina. Alpina. Čekaj, ko je završio na kraju iz Alpine? Gasly je bio 13. Da. Nije najgori, izvini. Slažem se. On se dobro držao, bre, do Okon pola trke. Okon 16. Nije najgori, izvini. A dobro se držao zato što je kasnije menio gume. Da, da. Ali je bio dobar, u svakom slučaju nije bio... U stvari, Okon jeste bio najgori jer 16. na njih je završilo trku. Pa ja. Russell nije. Ne znam, ja mislim da je, bre, i Okon je imao nešto, u boksu je stajao nešto dugo. Pa zar on nije... To sam izvalio, ono je zanimalo mi iz prostog razloga zašto sam ja bio jedan od ljudi koji je pokušao sa Okonom u fantaziju. Ja sam, by the way, kad smo kod fantazije, ja sam zaboravio da promenim ekipu. E, video sam da ti namerno i dalje nisi ni... Stoji mi Berman. Da.
Zaboravio sam na promjenu. Ja ih bukvalno i dalje iste zaboravio. Držim, ne za našu, nego generalno... Ne, on za našu nije ubacio ozbiljno. Umjesto Bermena. Nisam vratio sam. Vratio sam. Niko je prvi bio. Ne, znači... E, jebi, kad sam retar. A ja sam ovamo... Htio sam da izmenim sve i svašta, ali rekao, aj, neću sad negativne bodove, rekao... Neću, ja još je početak, još uvek držim neke ljude koji ću kasnice da izbacim. Izbacujem ih od sljedeće trke, sigurno. Izbacujem Ricarda, izbacujem Leclerc. Ja se setio to veče, ali nešto sam bio pijen. Zašto ne? Nešto, kvalifikacije su bile isto petak, nešto... Subotu? Ne, u pola petak tri ujutru. Petak na subotu, fazu bio u 3-4-5 ujutru. Igali smo Apex. Igali smo Apex to veče. A pre toga bravo. Si odveo Nađu, pa si nju ostavio, pa si tamo popio, pa si pio iza Apex i onda si bio pijen. I zaboravio sam. Da. Sjetio sam se u jednom trenutku kao, aj, posle ću promenim, ja da sam zakuntao i to je to. Da. Ja nisam, veze, ja sam znao. Ja sam retard, ja sam kriv. Ja se, još sam uzeo i neke, sad sam uzeo ono ozbiljno da igram fantasy, nešto da računam kako se isplati ako izbaciš maksa, ubaciš nekog drugog, boljeg konstruktora, bla, bla, i ušao neke računice i rekao, znaš šta, i dalje ne znam ovih par ljudi kako će šta da urade, daj mi dalje šansu, treća trka, pustit ću ih, sljedeća trka, znam tačno koga menjam, pa ćemo da vidimo šta i kako. Kasno kod fantazije, u našoj ligi prvi je trenutno... Završili što se tiče trka. Ja, pa šta još ima, nema ništa više. Kaže, Nando Čemp je prvi, trenutno. Dobro, svaka čast. Sad je imao Sainca, Leclerc mu je bio puta dva, imao je Ferrari. E, upravo to sam ja računao da li se isplati. RB. Svaka čast, zato što je ovoj trci, da. U ovoj trci, da. U ovoj trci nas je sve odrlo. Drugi je inspektor Seb 1. On ima Verstappena puta 2. Kao ali dobro, 90% to je u ovoj ljudi, da, kao 90% ljudi. Imao je sve iz Ferrarija, imao je Red Bull, vrlo lep budžet, sviđa mi se. Ne, ne, ba, morate Limitless. Uzor. Aha, Limitless dobro, izlimitio. To ja gledam, what the fuck. Okay, treći, Papazjanija. S Verstappenom puta 2. Zamisli da nije imao Verstappena puta 2. Pa 90% ljudi ga ima. Max pa završio trku. Je. Da. Kako je trebalo. Kako, da. A to ti dođi isto. Kad ga 90% ljudi 3. ima. Svaka čast, momci. Bravo, bravo. A mi ćemo da vidimo. Da. Presabrat ćemo se u nekom trenutku. Šta, gde smo ko mi? Ko je gde? Da. Ko je? U ovoj ligi... U našoj ligi si ti prvi, ne se kjeraj. Nisam, prestigo si me. Prestigo sam te sada. Da. Ja ne pratim. Aj uđi u našu ligu. Kako sam te prestigao? Pa lepo, zato što sam ja imao 15 bodova, druže. Kako ne 15? Pa lepo, Max me unakazio minus 20. Pa ja sam imao Maxa. Pa Doro i Red Bull me unakazio. Ja sam imao Red Bull. Ne, ja sam imao Ferrari. Nemaš ti Red Bull ovo. Ja imam Ferrari. Ja sam najgori trenutno u našoj ligi. Imao sam, kažem ti, 20 bodova sam dobio. Da, da. Ti mi bežiš kume skoro 100 bodova. Ozbiljno. Da. A Lule tu? Meni 50. Ali ja nisam imao Sainca sad, a bio bi... A, da, da si ubacio Sainca. Da. Moja greška. A, nema veze, ja u prvoj trci nisam, ja sam kasno ušao u ligu. Tako Bol si da, ušao? Na foru. Ali sam izgubio sve poene. Sa kvalifikacijom. Da, jok, najbolje jok i da dobiješ te sve poene. A zato ti kažem, kuka mi tu za ovo, on nije Sainca, ja nisam ovo, tamo smo na nuli. Znači, a što pa nije automatski menjalo? Što nije automatski menjalo? Šta? Ne znam, to je bilo prošli put. Kad menja neko, da, nekog, da, automatski ga zameni u fantaziju, da, a sada nije. Ne znam zašto. Pa glupo. Ali ja sam znao da je to tako, jer sam vidio da Sainca nisu zamenili sa Bermanom u prošloj trci. I malo mi je bilo glupa, malo mi je bila glupa cena Bermana kad su ga ubacili. Bio je mnogo skup. A zašto je u Ferrari? Poslažem se, ali opet naš. Pa, s obzirom da je opravdo je očekivanja. Bio je sa cenom iza Alonsa. Mogu je. I za Alonsa i za Strola. Nije bio i za Strola. Možda nije. Da sigurni? I bio je ispod 10, brate, Strola, ja mislim 10 ili 11. Više, ja. A moguće, moguće. Možda i 12, 13. A možda sad zbog zato što je sad napredovao. Da, zato što je ovo sve uzeo. Postatno uzimao bodove. Da. Koliko ima Lule poena? Jebo ti kako sam ja. Ja sam, ja mi... Pa zato što kažem ti, ovu trku sam ja, bre, uzeo 30 bodova. U glavi je, brate, da si bio bolji od mene u trku. Ne znam ja zašto. Ti si uzao 100 i nešto bodova, razumeš, 150 bodova, recimo. Ja sam uzao 30 bodova. Ujebote, 30 bodova. Lule, za sad ima 40-ak manje od tebe, a u ovoj trci ima 68. 68? Ali pazi ja sam imao u ovoj trci 59. 60 koliko? Ti si kuma imao 150 u ovoj trci.
Iako si imao na dva puta na Verstappenu. A ali si imao Ferrari, imao si Leclerc. Ferrari je meni izvukao, izvukao me je Leclerc. Izvukao me možda Žo... Nije Žo, ti ne znaš šta. Ne, to nam je nešto par bodova. Ali možda, hoću ti kažem od tih loših. Mene su sjebali Ricardo i... Ja sam Ricardo u onoj gde i... se menja izbacio Ricarda ovaj, i ubacio sam Okona. Au. I onda sam... a razmišljao sam se da li da ubacim Cunodu. Rekao, ajde, neću, brate. Znači, ono nešto on mi ide na mnogo kurac. Vodava. Pa da jebi ga, da je baba znala. Ovaj, i rekao, ajde da izbacim i onaj Cash App. Rekao, ajde stavim Williams. I oni na toj trci samo s jednim bolidom. Jebem ti mamu u pičku. Ja sam ostavio RB. Tu me malo Cunoda izvuko za RB, ali opet... Pa u svakom slučaju bolje nego ja. Vidjet ćemo. Dobro, lagan. Samo lagan. Hoćemo na komentare. Jiš. Ajmo. Ajde. Čekaj da ja samo pripremim, ajde šta kaj, pa blablabla. Ajmo. Ajde. Te, nešto mi zezaj internet ovde. Ni internet nemaš, čeče. Ajde da krenemo od najnovih. Nek nam se jave provajderi, otvoreni smo za saradnje. Kaže... Što si ga odmerio, tako? Okay. Paco Alcacer. Paco Alcacer? Yes. Čekaj bre, Paco Alcacer. To je tebi poznato, jel? Ne znam, mi nismo iz tih mafijaških okruženja. Nije. Ti... Paco Paco. Poznat mi taj drugar mi se tako zvao. Glega, majke. Šta sam imao s tim likom? Okay. Nešto mi poznato to. Ajde, ne znam. Da pročitamo komentar. Pa se ti. Kaže ovako. Možda kaže... je neki futbaler. Moguće. Alcacer mi je baš poznato. I meni je Alcacer. Kaže, Paco. Baš su se fino poređali Payne najdraži vozači. Perez 5, Stroll 6, Cunoda 7. Još da je i Sargent bio 8, mogli bismo prestati pratiti sport. Kaže, koliko će za obere trebati zamjeni gume kak spada? Jesu učili od Ferrarija? Pozdrav za Luleta. Pozdrav. Forza Flume, a ne Ferrari. Nisam toliko lud da navijem za Ferrari. Šta je Flume? Ne znam. Ne. Pozdrav, i, Bato. Ne. Pozdrav, zato si ti tako normalan, jer ne najem sam Ferrari. A da. A da. Što bi rekli, umjesto ono, čorava koka u bode koje je zrno, to pričam za Strola, ovog, kako se zove, Cunodu i ovog bre. Sergeant. Ricarda. I Ricarda. Ovaj, i pokvareni sat dva puta bude u pravu. Da. Ja kapiraš? Kapiraš, znači dva puta... Osim kapiraš. Ako nije digital, pokvarni sad. Onda samo jedno. Onda je samo jedno. Kaže Luka Ostrolučanin. Kaže, pozdrav ekipa, kao i uvek sa zadovoljstvom pogledam vaš podcast i naravno imam par pitanja za vas. Nadam se da nije previše. To ćemo mi odlučiti. Kaže, je li Hamilton najpametniji čovek u F1 povijesti? Što uopće više reći ako ispadne da je opet pogodio sa prelaskom? To je pitanje broj 1. Da ne zaboravim drugo pitanje, dešava mi se drugo pitanje posle da, da propustim. Znači, da li je najpametniji? To ne znamo dok ne vidimo. Znači, postoje dve teorije. Da je došao Ferrari iz gušta da vozi Ferrari, a druga teorija je da su stvarno, kao što je video u Mercedesu, da će biti bolji od McLarena i prešao u Mercedes, kad su ga svi pljuvali, koji su bili njegovi fanovi što je prešao u Mercedes. Sad ga manje pljuju, jer vide da je Mercedes već dole. Ali manje je pitanje pljuje, da li... Ipak prelazi u, znaš zašto ga manje pljuje? Zašto ipak prelazi u Ferrari? Bez obzira šta je, kako je, tad je Mercedes bio baš loš, ono. Da. Bez obzira što je Mercedes pre toga, ono kad je prvi put bio, ne znam koje šta, godine, 50 i koje, bio dominantan, on je posle bio govno. I on je prelazi kao iz McLarena, koji je kao te 2012. A, godine dobro, čak... A dobro, ali opet da se razumemo, taj Mercedes je nastao iz Brona. To da. Koji je bio dobar. Jeste, ali ljudi površno prate to. Već smo pričali, ljudi ne gledaju to tako. Ljudi gledaju isključivo tabele, isključivo poene i to je to. Ljude ne zanima drugo. Pljuvali su ga, brate. Znaš šta je bilo hajka na Hamiltona kad je prešao Mercedes? No jebalo mi se tačno, brate. Ja se tada sećam zato što... Jebote. Svi su ga pljuvali. Da. Njegovi fanovi su ga pljuvali. Da, brate. To je bio haos. Eto, kak isti ljudi. Ja se sećam i priče, brate, Lauda kad je pričao od njega da dovedu, kako je to bio... Šta su oni njemu sve morali da obećavaju. Zato što 2012. godine McLaren je bio fenomenalan bolid. Bio je
nepouzdan, imali su mnogo DNF-ova, bla, bla, bla. Oni su tada čak i pričali, ja se sjećam čak i neke priče, ne mogu se sjetim gde sam to čuo. Oni su kao predviđali da će onda osvojiti, da uzme titulu 2012. Toko je kao McLaren bio dobar, bla, bla. Na kraju stvarno je bio ono nepouzdan. Na kraju. 2013. je bio shit, to je druga priča. Ali on je već tada potpisao, odlučio da ode iz McLarena i da potpiše za Mercedes. I svi su bili u fazonu, šta te Mercedes te dovodi, oni su bili prosek tada. I onda je na kraju napravio najbolji prelaz, razumiješ. E sad ovde isto, možda on zna nešto ja, što mi ne znam. Ja dočekam da vidim. Da, da, ja pa, jedva čekam. Ja tu zna, godinu jedva čekam, brate. Eto, šta god da. Ili ja jednostavno izgubio nadu u Mercedes. Da, jer ovo sad, brate, pa, on bi više volio da... Pa ili je prosto ono želja, ono, možda je skapirao, neću više, neću osvojiti sigurno osmu titulu. Razumeš, ajde, ide malo da kažem, vozim u Ferrari. Možda je bolja šansa u Ferrari. Pa ne to. Bolja šansa, nego ajde, ono, znam da neću, znam da je neće osvojiti, pa ajde, vozim i Ferrari onda. Ne, a ja, brate, ja ne smem da zamislim kako, kako bi on sad vozio da je sad u Ferrari. Da je od ove sezone u Ferrari. Pa... Aha. Umesto koga? Sigurno bi vozio... Ne, umesto Sainca. Ovaj... Umesto Sainca, da je isto ono kao, ali samo ne 2025. nego ove godine. Sa više života bi vozio nego ovaj Mercedes. Jer ovo stvarno, ovaj Mercedes, on se vidi da ga vozi bez života. Ja sam mislio da će malo to da bude življe ove, ove da. Sezone. Jedino što je razdalo isto... Ajde, do, čekaj, ajde, polako, ima još da se vozi, ali mislim, Mercedes je trenutno ono u kurcu. Što pa da, i, ali traže. On gubio od Rasela svaku, ja? Pa dobro, ovo, sada, da. Dobro ali, ovo se i Rasel slupo i ovom crkom da. Motor. Ali jedino što je zanimljivo što je na, ovo, na početku ove trke isto bio u čudu što su mu stavili te gume. Kao. I da! I to ne znači to ostaje jedino isto pa kod njega. Ništa, bio je u fazonu na početku ona, dok su još bili na onom Preformation rapa je bio u fazonu. A što mi koristimo ove gume da, sad? Da, kao da nije čuo na briefingu, da, a oni imaju 1000 sastanaka. E pa dobro, pa onda je totalno čovjek nezainteresovan. Da. Izgubljeno. Ne, nego on je jedini bio. Nije on jedini bio. Ne, nego je možda video temperaturu sada, pa kao možda smo se zajebali sa ovim gumama. Ali on nije to rekao. On je rekao otkud ove gume, jer oni, kad, oni su mu držali one gume u a, onim... It's a magic. Da, i oni kad su otvorili kao otkud ove gume, kao u fazonu. Oni surprise! Pogubili... Surprise! Nema gumu uopšte, brad. Voziš na felnama. Da. On dole, se kladio na koje se gume. Ne, na onoj dizalici dole stoji, brad, samo god guraj sa strane. Teraju ga da izađe s polje i da gura onu dizalicu. Ne, o, mislim... Ajde, ajde drugo, drugi da. Deo tog pitanja. Mislim, drugo pitanje na prvo... Kaže Luka isto, do prije par mjeseci Sainz se u javnosti smatrao prosječnim vozačem kojem je ovo bio vrhunac. Sad na jednom kreću priča kako je materijal za šampiona, kako Ferrari pogrešio ovo ono. Koje je vaše mišljenje o njemu kao vozaču? Ja i dalje držim do toga da je vozač u rangu Bottasa, Barrichella, Pereza i tako dalje. Može on odvesti vrhunski utrku kao jučer, ali nema on konstantu za nešto ozbiljnije. Sjetimo se kako je Bottas odrao Hamiltona baš u Australiji 2020. Leclerc je definitivno brži od Sainca, no Sainc ima stav i hrabrost. To je ta, to, to što je, je teško. Što je ovaj, ja u ovom trenutku više gotivim Sainca od Leclerc, zato što imam udave. No? Stav i hrabrost. Ovaj, a da je a ovaj bolji od Leclerca, mislim da nije. Možda ove grešim. Ali pojenta je, evo, bukvalno mišljenje, kao što smo rekli malo pre, razlika između Hamiltona i meni, priča meni, Hamilton Bottas nije ista kao Leclerc Sainz. Ja ne mogu pa baš. Pa ne, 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 nije. Ako nije, porediš nije. Najboljeg, da. Da voze sa najboljim, da voze da. Sa Maxom, mogu svi da ga puše. Tako je, tu se slažemo, nema tu šta, to je druga priča. Isto kao i sa Hamiltonom. Jer su i Perez i Bottas, taj koga on pominje, i Barrichello vozili protiv trenutno najboljih. Jeste, i to ne najboljih, nego baš protiv dominantnih ljudi koji su ne, Barrichello ali ne Schumacher, možeš, ne, pazi, Bottas, Barrichello Hamilton. Je za njih sve, druže, bog otac. A zašto i to sad? Zašto? Veruj mi, Barrichello je prevozio pre auto. Zašto? Pa zašto je vozio? Čekaj. Nega lupa. Ne, ne, sad ću ga pitam. Ko je vozio Brown GP sa Buttonom? Barrichello. I za malo on dosta. Za, ja, malo. Za malo mu falilo proti Buttona da osvoji. Jebi ga. Ne, ovamo je bio Schumacher, ovamo Button, naš. Ovamo nije imao šanse proti Schumacher, ovamo Button. Za malo, majku mu je. To ti pričam. Znači, razlike su velike. Prvo, ti ljudi su vozili sa velikim šampionima. Stvarno, ono,
vanserijskim vozačima. Da, a ovde on poredi tako da nije sa Leclerom razlika. Koga da. Dižu u nebesa. E, to je problem samo da. Što se on diže u nebesa. Ne, sad se Sainz diže, koliko se ja razumem. Jeste. Da. To ali... se slažem. Sainz, taj hype kao što ste doveli Hamiltona, ipak ostavite Sainza, nije baš toliko. Ali je poenta što nije ni tolika razlika između Sainza i Leclera, koliko se predstavlja. Nije to tolika je to. Razlika, ali... E sad, kako bi to se on pokazao... To jeste poenta cele priče naš, od da. Početka da. Ove sezone, recimo. Da. Jer onda vidimo, ok, ovaj će voziti možda bez pritiska, da. Sainz, jer izgubio je mesto. Odlazi, da. Hoće da im pokaže nešto, do sad je pokazao da ima muda i da može da vozi na taj način. A između ostalog možda hoće da se proda. Pa ima i toga. Hoće mnogi da se prodaju, ali ne uspeju. Hoće i Ricardo da se proda sad. Da. Ne, mislim da hoće Perez da se proda, brate. Hoće i Perez da se proda. Ne, mislim da je Perez posle ovoga, brate, mislim, verovatno da, hoće. Završava. On hoće. Ali završava, verovatno, dok ne nađe kome odgovara njegova sponzorstva. Da. Ne, mislim da završava sa Formula 1. Pa to, osim ako ne nađe nekog kome treba keš koji on može da obezbedi. Šta ga briga, šta da ne vozi? Ja bih pre rekao da bi i on možda ono u fazonu kao dosta je bilo Formula 1. Znači, idem negde drugde. Možda. Nešto drugo. Možda. Ne znam, u svakom slučaju, ja čisto sam sumnjio da bi on baš toliko ono da je zagrejan da sad vozi za Haas. Čisto sumnjio. Ma dobro, toliko nije, ali. Ma da vozi on i za gore. Ali je poenta što vozi on i za McLaren. Poenta svega je što se Sainca tiče, brate, meni on sasvim okej vozač. Nije on ništa, ono, van serijske susereš, ovaj hype ovoliki, za sada mi nije to. Pa pazi, znaš šta? Ali nije dalje okej vozač. Uzmeš realno gledano svih tih prvih 5-6 ljudi sa dobrim bolidom, pogotovo nadmoćnim bolidom, će osvojiti titul. Ne. Mislim da da. Znaš šta je poenta moje priče? Što ja iskreno mislim da je Sainz bolji vozač od Pereza. Ja iskreno mislim. I ja mislim. Ne znam da li je to tačno. Ja mislim da je on... Od Pereza? Da, od Pereza. Trenutno jest. Od Barikela stvarno ne mogu da poredim. Znači, totalno drugačije je... Od Barikela mislim da nije. Barikela je umeo i Šumahera da pobedi. Pa mu kažu ovi. Brate, stani malo. Što je ono bilo šok, pa izađe Šumaher, pa kao ti si pobednik. Ali je poenta, ali od Botasa, isto smatram da je i bolji od Botasa. U trenutnoj formi, ne pričam inače generalno kroz karijeru, u trenutnoj formi, ne u trenutnoj formi i on i Botas, nego u trenutnoj formi Sainz i u najboljoj formi Botas, mislim da je Sainz bolji od Botas. Moguće. Ne pričam Sainca iz prošlih formi, nego iz trenutne forme. Ne samo sad zadnjih ovih trka, nego i druga polovina prošle samo sezone. Samo ako izuzmemo 22. Da. Malo i kraj prošle godine. Ali, 22. je bila katastrofalna za Sainca. Pre toga je on... Mislim da je samo pritisak malo veći. Pre toga je on imao vezanih, da li 30 i kusor trka koje je završavao, bio u McLarenu. Upravo o tome se radi. Znaš, ne mogu se uvatim za jednu sezonu i da kažem sad, ipak. Mislim, hejtujemo mi ljude, nije to frka, ali opet ne možeš da kažeš, nije loš je vozač. Nije malo to što je on uradio pre 22. kad je počeo pravi sranja. Da, upravo to. Tako da je zajebano. I sada nekako dolazi do izražaja da je trenutno bolje od Leclera. Koliko će to potrajati? Možda se već završi na Suzuki sad. Da, upravo. Možda otkud znam. Pa mislim, kod njih dvoje se nikad ne zna. I to je fora kod njih dvoje. Nikad se ne zna ko će da bude bolji jedan od njih. Sve što kažeš možda pogreši. Tako je. Što ne možeš za neke druge timove da kažeš. I timovi vozači. Sad možemo da pretpostavimo da će i Russell da bude bolji od Hamiltona i u Suzuki. Možemo da pretpostavimo da će ovaj Verstappen da lapuje sve u sledećoj trci. Da se zainati, da kaže jebem li vam nanu. Možemo da pretpostavimo da nikad više Perez neće biti ispred Verstappena, ako mene pitate. Da, slažem ako se sve. Ako on završava trku, nikad više Perez neće pobediti Verstappena. Azerbejdžan prošle godine je bio posljednja trka kad je pobedio Perez Verstappena i tako će ostati do kraja. Znači, nikad se neće desiti da je njih dvojica da budu na stazi, nema šta. Ne. Ja jednostavno to ne vidim. Ne. Jedino ako ima probleme Verstappen i to ozbiljne probleme pa, kao sa bolidom. Da, to može to se desiti. To je to. Inače, ne, nikad više. Da. Ali za njih dvoje, za Sainca i Leclera, ne može to nikad da kažeš. Da. I zato ne možeš da oceniš. E, to je jedini problem. Taj hype i ka Lecleru i ka Saincu je... Da, tumač. Zavisi ko gleda. I Lula je tu najrealniji od početka. On je rekao od početka jebite se oboje. Što je možda, što je možda najbolje. Jebote najbolje našto su spali da kažemo da je Lule. Lule je u stvari, kad malo bolje razmisliš, najmudriji od svih.
Mi smo samo seranje koje smo ostrašćeni. Ovo, de govedo tamo. Ti i ja smo više kontraroši. Da, pa ovo, mi smo kontraroši, brate. A on je negativac. Da. Čist. I samo kaže, ne valjaju niko. Svi ste govna i da. Stvarno... I kad pričaš o njima, stvarno, ono, realno svi su govna. Pa, nadamo se da smo odgovorili na pitanje. Odgovorili smo na pitanje, sigurno. Da, to je to. Da. Kaže Svel, veliki fan Verstappena. Kaže, jaka žalost za mene i Mešu. Meša koji je veliki fan Mercedesa i Hamiltona. Njemu Hamilton, meni Verstappen. Kaže, čestitam Luletu na to što se čekalo 2 godine. Hvala, kaže, hvala. Mislim da bi trka bila zanimljivija, da bi Max ostao u utrci i borio se sa Saincem, zato što Sainc zna da pokaže zube, Monca, Singapur i tako dalje. Slažemo se, rekli smo već to. Ali da je Max ostao sa ispravnim bolidom, mislim. Da. Sa ispravnim, misliš, bez problema na košnicama. Da. Samo da ima sjeban dobro, setup. Dobro. Da. Ali Lule, oni su ceo vikend su sjebavali stvari. Mučili su se. I odjednom bljesnu na kvalifikacijama, on bljesne na kvalifikacijama, odjednom ludilo. Zato ti kažem. Ali onda, ali toliko ne može da bljesne sa tolikim problemima na bolidu. I odjednom, jedan krug nije verovatno bio toliki problem. Kume, 238, koliko je već bilo razlike, 0238 ili koliko je bilo, u prošloj trci razlike između prvog i drugog. Da. A on cijelo... A koja je razlika između njega i Pereza bila? Ne znam između njega i Pereza, ne znam, znam samo prvi i drugi. Koliko... Znači, bila je razlika ogromna prvi i drugi. Ajde, na kraju, Leclerc nije završio, nebitno je to uopšte, ne zanima me te priče, razumeš. Znači, poenta svega je toliko mučenje, on se toliko žali na bolid, on se nikad nije, od početka sezone, znači na dve trke se nije žalio na bolid toliko kao sada i odjednom kao budem prvi, oderem vam sve. Ne može, nešto tu nije štimalo kako treba. 100% nešto nije štimalo dobro, kako treba. Svakako... Svakako bi bila mnogo zanimljivija trka i bilo bi baš ludilo. Bilo bi zanimljivije to gledati kako ga obilazi Leclerc, Piastri, Doris. da ga zapravo obilaze. Da. Alpina je tweetovala u fazonu kad je ispao McLaren, to sam se smijao. Ispao McLaren, Alpina je tweetovala kao i duplo obilaženje Verstappena. U fazonu kao, pretikli smo Verstappena. Koji je McLaren? Rekao si ispao McLaren. Ne McLaren, Alpina. Alpina. Kao ispao je Verstappen. Pa šta? Duplo preticanje. Da. Carski. Kaže isto sve, što se tiče Alonso, mislim da nije kriv 20 sekunde kazne zbog nečeg što ne možeš uticati je mnogo. Očekujte u Japanu 25 sekundi gap i pola sekunde u kvalifikacijama za povratak za Verstappena. Očekujem ja slično. Ja očekujem da će Verstappen da se zinati, da im ja me mamu svima, ali što se tiče Alonso... Ja mislim da će na kraju da se po piški sa podijuma. Da. Na sve. Ima da pozove Ferrari prvo, vi. Ovde. Ajmo svi. Tu. Golden shower. Da. Bukvalno. A što se tiče 20 sekundi, meni je bilo šok kad sam čuo 20 sekundi da je dobio kazne Alonso. To mislim, rekao sam već šta mislim. Da. Pa drive through penalty, ali kao, pošto nije imao šanse, onda 20 sekundi, ali opet. Zajebano. Zajebano. Lule. Mislim, nije da nije zaslužio. A upravo to, nije da nije zaslužio, ali nije ni... Ne znam. Kako ti objasnim? To što je on uradio, kako to bilo smešno, glupo, retardirano... Više je do toga šta se desilo zbog toga. Da. Ja, to je moja... Ali poenta svega je što je meni upravo to, mislim, ovi se skucu iza... Ali to je rasa! Upravo to, nećemo dolazim u tu temu. Poenta svega je što on dobije manju kaznu od nekoga kod nekog izbaci sa staze i nastavi da tera ova dalje. Ova kazna je nikakva. Da, to je meni jedino malo naš. Iako su mu dali 20 sekundi, kazna je nikakva. Da. Jer je tim izgubio 2 poena. Da. Ne znam šta ti kažem, naš. Baš je ono... Ajde. Što? Opet. Čekaj. I... Ajde, živjeli. Šta ima novo? Aj, živeš. Kole i Denis živeli za ovo pivce. Dobro pivo, samo su ga promenili. Nisu krivi oni za to. Mada nisu loši, nije loši pivo. Kaže ovako. Dalje, jel? Dalje ide. Kaže Marino Spevac. Kaže, jedva čekam komentare za Ricarda. Dobio si. To je već bilo. Da.
Brate, nema šta, znači. Kaže, Luletova desna bradavica, pozdrav za sve momci na ovaj predivan dan, ali najviše za brata Luleta, ovo je neki Ferrari fan. Hvala, hvala, ali ti si jedan veliki bolestik, ja moram priznati. Ako nisi Lule, onda si još gori od Luleta. Što je najgore, njegova desna bradavica se ne vidi toliko dobro možda na kameri, čak. Neko zoomira. Leva je onako više... Čekaj, moram ću ovako se pogledati, ju! Dobro je, ja. Dok nije desno jaje. Kaže, kak i kamping. Pozdrav ekipa, samo jako. Pitanje je Science, prva kroz koji godinu? Idemo hype, hype, hype. Ako je tu Max, hype-a. Kita, kita. Pa zavisi koji boli budu vozio. Pa da. Ne znam. Ako voziš, brate, dominantan, ono... Ne znam. Auto, možda budeš prvo. Ne znam da li je baš šampionski kalibar. To je to. Pa u svakom slučaju već je šampionski kalibar, brate, čini mi se od Norrisa i Russella. I to se slažem 100%. Sa Leclerc... To i tamo. Pa isti su. Isti. Što najgore ovo sad što si rekao ima da bude problema. Ja se isto slažem, brate. Ja mislim da je on mnogo bolje vozač od Norrisa i od Russella. Da. Sad živiš kako će ljudi polude, naročito za Norrisa. Da. A šta je? Ne idemo mi ovde, kako se kaže ono... Trenutno jesno. Uzlaku. Mi idemo nizlaku. Ne, mi ne idemo nizlaku, idemo uzlaku. Da. A čekaj. Pa... Nizlaku to znači da udovoljavaš ljudima. A uzlaku znači da ješ... To smo ja i kum. Ali čekaj, to smo, kontraši. To smo kontraši i da je to problem kod nas. Da smo mi kontraši. Da. Da. A ti si delimič. Da. Ti si ono u fazonu bolete dupe. Da. Joj, gde smo se našli? Ja sam rekao, brate, ja sam hejter i kontraš. Ti si kume malo umereni kontraš. Umereni. A on je lul. On je lul. I to je bravo. Ja sam posebno. Da. On je lul. Tu smo završili. The special. To je taj trio. Kao Mourinho seronje, brate. Da. Kaže Meša, svaki put kada se spomene mržnje prema Hamiltonu, ja sam zadovoljno klimnom glavom i kažem pozdravljam i ja vas, drugovi, nek ste vi meni i oni stari. A šta smo hejtovali u prošlom podcastu? Ne. Hamiltona, ne sjećam se. Nest. Ali carski. Da. Carski, da. Da. Meša naš drugar. Kaže Nata, meni ste vi super, jedino mi malo smeta bespotrebno psovanje. Nikad nije bespotrebno, verovatno, to ti ne razumeš na to. Ali dobro. Ne, dobro. Mislim, dobro. Da što stvarno nekad, evo, iskreno ovaj, smeta krenemo, i nama. Krenemo nekad, stvarno, ono, da baš ne, što ujebemo nekad. Kevu, da. Baš onako. U piču. Da. Majku. Majku. Jebemo matera, smo... Okay. A ovaj, dobro, da, ali... Ne, preteramo. Dobro, treba stavimo jebiga. Mi to zato što smo ovde sami. Ja verujem da imamo da. Publiku ovde, da nas neko glede. A ne, i to, pazi, da kad, bili... kad su gostovali ljudi, mislim da smo, ovaj, pogotovo kad je bio ženski pol, da smo manje psovali. Pa verovatno, zato ti kažem, to mi podsvesno, mi se opustimo da. Ovde i pričamo kao što bismo pričali. Može, pred prodavnice, ono, grickamo semenke, pijemo pivo to. I ocenjujemo. A brate, znamo se 100 godina, znaš, kad se s nekim znaš 100 godina, znaš. I malo se isključiš ti da te neko drugi gleda. Da. Kaže, Milan Arhitekt, kaže, Lule ima pravo za Red Bull. Oni su provalili i shvatili pre par godina šta je dobro i kako se funkcioniše i sad da samo napređuju taj koncept. To što su 90% bolida promenili, više su stvari koje se tiču šminke i izgleda, ali koncept se samo unapređuje. Nisu oni ludi da bace ono što valja i krenu od nule da prave novi bolid. Pa ne znam, ja mislim da bi mnogi timovi smatrali ovo totalno novim početkom šta je donao Red Bull ove sezone. Da. Ja sam razumeo i nešto da su oni baš promenili ozbiljnu količinu. Da, ozbiljnu količinu stvari. I sad je bilo isto i priča ta... Ali na osnovu nečega što je već radilo posao, razumeš? Mislim, barem ja tako shvatam to. Verovatno pod, pitanje za pod, šta su radili sa podom? Pa kažu, jesi čuo sad za pod ono što je sjebao Max pod, pa kad su donosili novi pod da su ga štitili, izvini, užasno da ga niko ne vidi kako izgleda. Izvini, setio sam se još jedne stvari. Na treningu Alonso, kad je ispao iz one brze šikane, ispao je na šljunak tamo, sa strane. I sjebao pod. Da. Znači, ispadneš sa staze. Na šljunak i sjebeš pod. Znači, bukvalno... To znači da postoje neka krilca koje su ono milimetarska, razumeš,
koje mogu tako da se sjebu. Ma mnogo je krha stvar. Pazi, oni su cijelu ovu priču oko ovog ground efekt Cars ubacili da bi se pratili brže i sad kukaju i dalje na to da ne mogu da se prate. Evo ga Russell ispade, brate, da. Što ga ovaj ukočio pozadi. Ne znam nije šta. A ovo brate, si dobio. Brate, vrati, batali ova patos. Brate, patos neka bude daska kao što je bio i čao zrao. Ispadneš malo sa strane, ti si sjebao patos skroz koji je ogroman. Ja ti trošak. Kažem, ne samo on, Max je samo zato što je naleteo na onaj, na ono, ono što imaju ona kao ivičnjak, onaj što je totalno neravan, on je na to naleteo i sjebu pod, morali mu stave novi pod. Ma, idi, kapiraš, toliko su postali osjetljivi bolidi s tim i sa onim što su im sprečili te ovaj, oslanjanje da bude mekano. Šta smo nego dobili to, novo? Ništa novo, ništa novo. Ta, mogu oni da uletili lažu, su sami brate, sebi u usta. Će, da, uletili su sami sebi u usta. I dalje i dalje jedan tim dominantan i dalje i ništa dalje se nije je problem kad si iza i dalje sve isti da. Problem. Da. Bole me dupe koji je tim, možda bude koji god hoće tim, ali znaš, tim je dominantan pa je dominantan, znači da i dalje nisu tvoja pravila koja si hteo, okej. Okay. Mislim, zanimljivije da ne gledamo jedan tim 15 godina da dominira, ali opet, ne znam. Ne znam šta ti kažem. Ja bih vratio u svakom slučaju. Ovo mi delo je da su probali, okej okay, što su probali, ali batali, brate, za 26. Da. Ne znam koji su im sve planovi, ali Vidić. Ako mene pitaš... Nisam pročio, to još pa uvijek kompletno promjenu pravila. Moram pojem. Niću čitam. Ti ćeš da viš prvu trku. Nemam pojma nikakve pravila koje su se menjale do sad. Ne znam. Šta ti ne zanima? Koje pravilo? Ma ništa, baš, ništa, nastavljamo. A dobro, svatim, tebe ništa ne zanima. Kaže Stefan Radisavljević. Kaže, ko mi pitao šta nam je pokazao Cunoda, da mislimo da će onda bude bolje od Ricarda. Bolje od Ricarda u Bahrinu i Saudijskoj Arabiji. Evo ga i u Australiji. Za sad 2-0 za Cunodu. To smo mi pričali na osnovu karijere cele, da. A ne... Na osnovu toga. Kaže, e, kog ga briga, evo ja ti kažem, od Ricarda je sad svako bolji, brate, sa Ricardom brišu patos. Ricardo je sad trenutno krpa za brisanje patosa, tako da nije Ricardo nikakvo merilo više. Zato i dalje smatram da Cunoda i dalje nije ništa pokazao, odrati Ricarda je trenutno bulja. Da. Eto, to je pojedno. Slažem se. Lula je posebno. Kaže, ako mogu da zamolim sljedeći pokaz da pokomentarišite kako vam je Sainz bolje od Leclerc-a, po kojim parametrima nije mi jasno, posebno ovo pitam Luleta, pozdrav momci, živi bili, pre svega ne slušaš dobro, nas dvoje obično stavljamo Sainz ispred Leclerc-a, Lule tek od skoro, da. Ali... Ne ovo... tek od skoro, od sad. Da. Od sad. Od sad u inat. Da. Zinat i Lule, ali pričali smo o tome. Pričali smo o tome dosta i o Sainzu i o Leclerc-u, poenta svega je što mnogo se hajpuje Leclerc, ne znam ne, na ja osnovu sam očekivo, čega. Na očekivo sam, brate, znači kad su ga doveli, ja sam očekivo da je mnogo veća glava, ali on ispade da uopšte nema glave. Meni je bilo, evo sad ću ja nešto iskreno kažem, kad je u tom trenutku kad je Sainz dolazio u Ferrari, bila je, tad je, Ricardo je bio slobodan tada, oni ga nisu doveli, doveli su Sainza. A Ricardo je tad prešao u McLaren. Meni je bilo fascinantno da kao neko propušta šansu da dovede Ricarda, dovodi Sainza, bla, bla, bla. I tad je meni bio hate. Bio mi je fazono, ajde Sainz, ajde baš da te vidim toliko. Ok, bio si uvek nešto tu, ok, ajde da te vidim. Prve sezone je pobedio Leclerc-a. Da. Zato imaju izgovor navijači Leclerc-a. Šta je sve kapiram. Bilo, što je u Monaku sjebao, ono je bolidol, sjebao ga je on. I da, tako nisam dalje. Ga ja sjebao, nije ga Ferrari sjebao ga je on. Nebitno, apsolutno izgubio nebitna priča. Izgubio je prvu sezonu od Sainz. Da, drugu sezonu je bilo ono sorry guys. I tad je meni bilo ono užasno, brate, sorry guys, bla bla bla. A nije da je brinirao i Leclerc te sezone. Upravo to, razumeš. I znači, sad, stvar je u tome, brate, što je Ferrari je bio konstantno loš. Između ostalog. Ne samo... A jako se ja dobro sećam... Ne mogu kažem Ferrari kao bolid, možda u ono 2022. Početak 22. Ali sa njihovim ono idiotskim strategijama, odlukama... A to je odlukama. Ono što si ti pričao ono, u fazonu, ne sećaš se da je neko toliko lupao bolide koliko su lupali to u to vreme, to je, da, Leclerc i Sainz. Da, to je bilo. Da. Ali je poenta svega, znaš...
nebitno šta mi mislimo, poenta svega je da je hajp preveliki oko Leclera. Apsolutno je nebitno šta mi mislimo, ko je bolji, da li je ovaj bolji ili onaj bolji, apsolutno je to nebitno. Bitno je čemu toliki hajp oko jebenog Leclera, pa ja razumeš? To je moje, to je nešto što ja ne mogu da shvatim. Pokušao da objasnim i ono što sam ja shvatio, jeste da je Lecler bio, znači ono, ispušili smo onih godina sa Fetelom, nismo mogli ništa da uradimo, evo dovodimo nekog mlađeg. On je koji... bolji sa Fetelom. Ne, da. Dobro, ali Fetel posle toga je otišao. Da. Znači, dovodimo nekog mlađeg, mislim, ja barem tako ono kapiram kad ti u svoj tim dovedeš nekog mlađeg. Ja kapiram da ti imaš neku projekciju za njega. Znači, nisi ga doveo samo slažem da bi ti popunio rupu zašto je Raikkonen otišao. Da, slažem se, apsolutno. To jeste poenta. I na osnovu toga, da, on je projektovan u mojoj glavi, verovatno u glavama mnogih koji navijaju za Ferrari, da je to kao budući šampion, mogući budući šampion. Vozi, kad vozi, vozi. Da, slažem ali, se. Ima i kad ne vozi. Da. Kad vozi kida, ali je poenta što to nije toliko često. Što je problem, nije konstantan. Da. Sainz sad ga trenutno dere. Nisam ja ni za Sainza daleko bilo, razumeš. Ali između ostalog, Sainz ono pokazuje muda za razliku od ovog. Jer ovome šta god da se kaže, on će da uradi. Sainz je nešto da prokomentariše bar. Da. I da kaže ne, idemo ovo. Pa sad opet to koliko će oni njega da poslušaju, to je ono pa pitanje. Ali u svakom slučaju može nešto da kaže. Jedina stvar koju sam ja od Leclera čuo da je nešto rekao konstruktivno jeste ono na kraju prošle sezone što je ono bilo, da, što sam se ja i pre njega setio. To je jedina konstruktivna stvar njegova. Mi svedočimo da si se ti prvi setio. Molim lepo. Molim lepo. A znaš šta je poenta? Znači, to je jedina konstruktivna stvar od njega. Ali i tad su zakasnili sa reakcijom. Da, da. Poenta svega je što nije nikakav problem. Može njega sada da dođe ove sezone, Leclerc, od sad pa nadalje. Prošle tek tri trke, ljudi. Da ga otkine Leclerc i da osvoji titulu i mi ćemo ovde da dođemo isto to da kažemo, e, ipak svaka čast Leclerc. Ne, ali dobro, mi pričamo na onome što mi vidimo i što mi gledamo. Što je trenutna situacija, znači, neću pričam u budućnosti, jebote, vrate, znači, ono, iako sam došao iz budućnosti i znam sve šta se desilo, ali neću da vam otkrijem ko vas jebe. To je poenta. Ja mogu sutra da promenim mišljenje i za Leclerc i za Sainz, ali prati jedan i drugi da pokažu da treba da promenim mišljenje, promenit ću, nema problema. Nije moje mišljenje je set in stone i nisam ja, brate, bogotac lično. Brate, moje mišljenje nikad neće se promeni. Može se promeni. Ali to moraju oni da ga promene. Semo Ricardo. Znaš što je fora? Da. Ne, može i o Ricardo. Ja o Ricardo već počinjem polako. Dešava se, pazi. Fuck you. Prošle sezone je bio jedno vreme, ono, kao Sainz super. I onda dođe neki upgrade bolida i onda bude bolji mnogo Leclerc. Ili se navikne posle nekog vremena Leclerc i krene da dere Sainz. E sad, da će se isto desiti ove sezone? Zato je diskusija o tome, ne diskusija. Nemaš pojma, brate. Svađa i prepiranje da nema svađa oko i prepiranje toga nemaš. Je glupost, a mišljenja ko mišljenja, svako ima pravo na svoje tako i svako je. Ima argumente za i protiv. Posebno to kad je ne navijaš realno ni za jedan ni drugog, kao što mi ne navijamo. Da, tako je. Kao što nas briga i za jednog i za drugog i za Ferrari, zato ti mi kažemo sa strane kako to izgleda. Drugo je kad ti navijaš za Ferrari... Krivaš da me briga za Ferrari. Zato Lula ne. Lepo kaže ja pričam za mene i za kuma, da. Ja pričam za mene i za kuma, da. Pošto ti nikad nisi bio to, tako pričao Sainz i Leclerc kao ja i on. Ja ti kažem kao neko ko gleda sa strane, mene bole dupe, razumeš? Jednostavno nekad krene da te bode oči neke stvari. Da, neke stvari ti bodu oči. Po tebi bez razloga se neko forsira. Da, upravo to. Kao Leclerc. Po nama je tu previše hajpa ka Leclercu. Odavno bilo i pljuje nas zbog toga, ali jebi ga. I dalje, evo, ja i dalje kažem, evo, ljudi, ko ima više pobjeda, Leclerc ili Ricardo? Trebali se da dovedu Ricardo. Šta mi dalje pričamo, razumeš? I sad ja ti kažem, ljudi će uvek da ti nađu razlog, to jeste poenta cele priče. Ljudi će da kažu, ovaj je kraće u Formuli 1 od ovog. Jeste, ali ovaj je doveden ko šampion, ovaj nije doveden ko šampion. Ovaj je doveden odro šampiona.
šampiona prošlogodišnjeg četiri puta za redom. To je kao sad da neko dovede nekog da zameni Sainz za ovog Pereza i da taj neko odere Maxa. E, to je Ricardo uradio te famozne 2000 i koje godine. Razumeš? Znači, 14. Ljudi, jednostavno to je poenta cele te priče oko toga. Leclerc, Sainz, Ricardo, bla, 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 džabu. Sve, brate, za onim što vidiš. Nema nikakvih problema, brate. Ako se desi drugačije, desilo se drugačije, ja bože moj. Ja ću prvi da kažem, pogrešili smo. Da, upravo to, ma bole me uopo da je... Za sad jedino Ferrari može da sjebe Sainca, ako mene pitaš po početku sezona. Da. Da kažu, e, ipak si nam ti prvi, da. Leclerc, i tebe ćemo forsirati, a to ćemo videti kroz strategije, da li je tako, da, ili nije. Da, to ćemo da vidimo otvoreno. Da. Će da se vidi otvoreno. Ipak smo tebe ostavili za sledeću sezonu. Ali pazi, sezonu. Sa takvim stvarima oni prave medveđu uslugu Leclercu. Lupam, ako bi uzeli malo da... I Leclercu i sebi reputaciju si je bavio. Jer bi... I Saincu. Ti uzme... Ne, Saincu, ne, Saincu, ne čine medveđu. Sainca boli kurac, razumeš? Nego ovom praviš za medveđu se vidi, da, uslugu, da. Zato što kao ga tripuješ da je ono... Ako stvarno nije bolje od Sainca, ako ga Sainca, ono, realno bi ga odro. I da ti nešto nameštaš da ima bolju strategiju, da ovo, da ono, da bi samo bio ispred Sainca... Sutra će Hamilton ono da se usre u život. Da. Ne znam, brate, poenta je što... Koga će oni da stavio na prvo mesto? To je onda pitanje. Sve što kažeš nećeš ispasti pametan. Zato što, brate, u svakom slučaju je toliko zajebana situacija između njih dvoje pa to u tom je. Ferrariju. Sad Ferrari kaže, e, sad ti nas teraš, Leclercu, da stavimo tebe na prvo mesto naspram Sainca. Šta će biti kad dovedemo Luisa? Da. Pa dobro, moguće da hoće ovim da malo trgnu, brate, Leclerca. Nisi druže, bro. Pa trebniče, onda ga stavi na drugo mesto, ne bolje. Na prvo. Ne. Nema veze, ko i dalje si nam prvi, ali pogledaj što ti radi ovaj drugi. Ali ja bi im dalje dao jedno 5-6 trka. Šta će da ti radi Hamilton posle? Ja bi im dao 5-6 trka, posle 5-6 trka. Ovo je na osnovu ove prve tri trke, bro. Da je... Tri. Pa Sainz nije vozio jedno. A, okay. Pa dobro, ali... Ajde, na osnovu ovoga, ovaj... Sitničarim. I ono što kažem. Tek na kraju sezone ćemo videti. Ja sam i dalje ono što sam rekao. Mislim da će Leclerc imati više bodova od Sainca na kraju. Če se klanjam? Ja sam gubio do sad. Ti ko starto gubiš, neću, brat. Neću se klanjim. Ja nećemo se klanjim. Ako se ne klaniš, pobedit ćeš. Zato što ko starto gubiš te oklade. Ali nego stvari u tome što, eto, Leclerc je prošle godine bio bolji od Sainca, a nije imao pobedu. Sainc imao pobedu. I dalje jedan jedini pobednik van Red Bulla je on bio prošle godine. I trenutno ove godine. Da, i trenutno ove godine. Razumeš? Opet... Zato ti kažem, to je zajebano. Dakle, jebu. Teraj. Iskreno mišljenje, to je toliko zajebano. Ajmo da dalje. Nemoj, produbljujemo, brate, druže, temu 45 minuta ovde. Znači, zajebi me, gotovi smo s tim. A ne, poenta je toliko kompleksno. Poenta je. Ovdje baš da priča. Uvatila ga, pa ga kao Italijan. Stigla ga rakija, druže, i sad sam... Brate, bila dobra ta rakija iz Kačulica. Poenta svega je što... Dalje. Šumadija. Kaže naša draga Ana Popović. Kaže, videla sam trač. Ako Ricardo ne bude uspešan na sledeće dve trke, uskače Liam Lawson umesto njega. To smo prokomentarisali. Teška srca, kažem, u pravu su. Takođe. Kaže, inače, trka bila dosadna, da nisu ova trojica ispala. Russellu svaka čast, kako je lupao bolid. I naravno, čestitke Lule. Hvala. Lule. Čestitke, Ana. No. Ana isto fan Ferrari. Oh my god, da, zaboravim. Da. Ajde, čestitke, jebi kako. Pa jeste. A koga je? Lepo je bilo. Da, u stvari neću opsujem. Čestitke. Samo šteta što nije koga odvozio šiša? Verstappen do kraja, pa da onda stvarno čestitam od srca. Ovako je više, ono kao, okej. Okay. Pobedili ste jer je Verstappen ispao. To je poenta. Nije bilo nikog, trkali ste samo vi. Ja. Kao, šta je bilo? U Americi samo Bridgestone gume. Da. A vidiš, i McLaren je bio u fazonu. Mi smo iznenađeni što smo bili blizu Ferrarija. Blizu jednog Ferrarija. Iznenađeni su. Da.
Jao, njihove izjave. Muka mi od njihovih izjava. E, više, između brate... ostalog, ovaj Zek ti je potpisao do 2030. Znali su nam ljudi ovdje. Čuo sam, da, brate. Sve slavo. Ajde u pičku, mater. Ajmo, ajmo dalje, ajde, brate. Nema, prošli put ćemo tri dalje. Sata, brate. Nema dalje. Nema to dalje. Da. To je nema to. Dalje. Pa, ima još jedna stvar da kažemo za to što je rekla Ana. Rekli smo za, ok, za Ricarda se slažemo, nego nešto je drugo bilo, nešto je još rekla. Ajde, pa mi celo. Brate, dobro, rakija. Zarazila? Da. Za Rasela je rekla... Ma nije, bre, zajebavate, bre. Ne zajebavam. Šta je? Ne znam. Kaže to da će Liam Lawson da vozi umjesto Ricarda u naredne dve trke. Dalje? Kaže, bila bi dosadna trka da nisu ispala ova trojica. Bila bi dosadna trka. Trka ko trka je generalno bila dosadna. Da. Zaustavite Ferrarijevu dominaciju. Ali je to poenta što nama nije ono što smo rekli malo pre. To sam teo da kažem više. Ti mene tu. Ajde, brate, red. Elem, u svakom slučaju, znači poenta svega je da, rekli smo već, trka je kao bila bi dosadna da je da Ferrari taj koji dominira već zadnjih godina. Zato što je Ferrari izdominirao ovu trku i to je to. Nije ti bila dosadna samo zato što je Ferrari izdominirao ovu trku prvi put da neko izdominira posle 100 godina. Zato nisi primetio da je dosadna, samo ali je dosadna. Sainz, nije, Leclerc nije izdominirao. Pa ne Leclerc znam. Leclerc se provukao, brate. A što se provukao? Kaže Norris. Da verujemo Norris. Norris, inače, Zak Brown, njihove izjave, ono, set in stone, brate, da ih uklešeš, bukvalno, i to i dalje, brate, Čekić i Dleto i udri ga, Mićo, u kamen. Ajmo, Mićo. To je 100%, 100% sigurno, Mićki. Ajde, Mićkić. Mićko. Ja, to je to. I na kraju je bilo relativno interesantno ovo što je bilo između Norrisa i... Da. Je, to između Norrisa ne Norrisa, između bre ovog... Alonso i Russell. Alonso i Russell. Ali to nije zanimljivo, samo su retardi jedan i drugi. Retardi jedan i drugi, mislim u pozitivnom smislu. Budaletine. Možda Alonso u pozitivnom, a ovo i negativno. Tako, ajde sa tim da završimo. Da, lako noć prijatno. Nećemo lako noć prijatno, brate. Nego? Da, pitali su nas ljudi, brate. Da, bre. Pitali su nas. Pitali su nas. Brate, ajde, brže upišat ću se. Čekaj, pitali su nas ljudi, brate. Kako da pomognemo? Pej. Pej, brate, i njegove plastičnoj operaciji. Oće ti izgledaš šta, kao Ricardo? Da, liči na Ricarda. Nos, primetili su da je sličan. Sličan je nos već. Ne, malo ima on. Malo je veći. Ne, on ima od ozgo već. Da ide u Tursku da mu ugrade kosu. Da. Kosu? Kako? Tako je, kosu i da. To možete uraditi od sad na Buy Me A Coffee, link u descriptionu. Doviđenja. Aj, čao. Ćao. Upišat će se. Ajde. Jadam. Au.